Dobrodošli. Dobrodošli u moj skromni show. Jeste dobro? Nasmejani, dobro raspoloženi. Super, eto prilike da to pokvarim. Proleće je stiglo pre vremena i u Srbiji cvetaju ljubičice. A, bit će i visibaba ako bude kasno na penziju. Mada ne kasni, sad je na vreme, ali tako? Ima neki penzioner ovde? Je kasni ili ne kasni? Ne kasni. Sve na vreme. A je li dovoljno? Dovoljno. Žao mi je, ja vas čujem da govorite dovoljno. Isključite mikrofone publici. Znači dovoljno je, to mi je drago da čujem. Stručnjaci kažu da je prisustvo dabrova u Drini dokaz da je voda čista. Nije čista, puna je dabrova. Vest koja je preokupirala ove svetske medije, to je da je umro čovek drvo. Jeste pratili to? Da, umro je čovek drvo, ali srećom nije bio naše gore liste. Tako da... Mlad čovek bio, nije imao ni 50 godova, majke mi. Kažu, samo se oborio oko klada. Kremacija dragog pokojnika obavljaće se sukcesivno tokom grejne sezone u njegovoj zemlji. Okej, okej. Mimi Oro jurila Stivena Sigala za seks. Verovatno zato što je čula da je majstor aikida. Beogradski lekari su izvadili pacijentu mobilni telefon iz stomaka. Sad je telefon ponovo dostupan. Još jedan naslov. Probajte vaginalni kung fu. To je nemoguće. Kung fu nije za p***ce. Izvinjam se, zbog nunca je trebalo da kažem vulvice. Oprostite, molim vas. Vreme je za fun facts. Još jedan naslov u novinama. Da li postoji bojazan da će izbjeglice ostati u Srbiji? Postoji bojazan, ali kod izbjeglice. I vratno su u fazonu. Ok, nismo baš toliko očajni. Bradley Cooper ostavio Irinu Šajk zbog mame. Zamislite kakva mu je tek mama. Naoružen je Austrijanac pokušao da uđe u Srbiju. 100 godina im je trebalo da ponovo skupe hrabrost. Došli da sahrane ženu pa se šokirali jer je u grobu već bila sahranjena druga osoba. A to je nešto slično kao dvojnik za telefon. Bila je grobnica dvosed, pa... Jedan indijski glumac je u komi jer je tokom snimanja scena vešanja pošla naopako. On je jedini glumac koji je i dobio ulogu i izvisio. Vreme za horoskop. Horoskop. Bik. Posao. Nažalost, izgleda da postoji ograničen broj ponavljanja rečenice. Genijalno. Kako ste pametni, šefe. Pre nego što to postane sumnjivo. Zdravlje. Problemi sa varenjem. Promenite dilera. Ljubav. Uprko svemu što ste videli u pornićima, vaš seksualni život je nikakav, iako ste vodoinstalater. Rak. Posao. Niko živ vam ne dolazi u firmu, otkako ste otvorili pogrebno preduzeće. Zdravlje. Ne slušajte svoj unutrašnji glas, posetite psihijatra. Ljubav. Trebalo bi da partnerki posvetite više pažnje. Prošli put je uspela da se odveže i pobegne iz podruma.
Jeste bik u horoskopu? Vaga, i ti si vaga kao ja. Pa da, ti jasno, nešto par dana sam. Kad veša, kako, 14, 15? 21. ja 22. jedan dan samo. A kolika razlika čuješ? Nevjerojatno, da. Kate Winslet smatra da Leonardo DiCaprio ipak nije trebalo da se udavi na kraju filma Titanic. Sad mu kažeš, posle 20 godina. Jedan američki avion morao je prinudno da sleti jer su se stjuardese potukle. Tuča se desila u delu aviona predviđenom za izlaz putnika. One su bile okrenute jedna ka drugoj i jedna od njih je bio pocepan rebra. Pratile su svetlosnu traku na podu. Najbolji svetski kuvar izvršio samoubistvo. Jeste čuli to? Da, tuga. Nisu mu tekli med i mleko još od kako mu je neko zapržio čorbu pa mu je prekipelo na kraju. Skočile penzije, bravo, dajte jedan aplauz. Penzioneri će dobiti 290 dinara više. A, to je dobra vest, da. Samo sad kad bude krenulo bahaćenje, daj pola kila jabuka, ne jedno, mamo ti. Nemo da divljate mnogo. Umereno samo. Samo umereno. Keba dokazao da prati trendove tako što je istetovirao obrve. Sad mu bukvalno na čelu piše da prati trendove. Seks skandal u srpskom zatvoru. Inspekcija uhvatila upravnika u vrlo neprijatnoj situaciji. Ili u do tog momenta izuzetno prijatnoj situaciji. Nek zovu svi. Sve koje plaćamo nek zovu. Svi odreda. Dobar dan, želim. O, brat. Kako stojimo? Kakva je situacija? Odlično. Odlično. Što kažu, mladi vrh stojimo. Zovu ovi sigurni glasovi. Zovu naši, svi naši. Te pozdravljaju, narod. Možda svaki stoti da nešto, da nešto ima neku kritiku. Jesi ovima našima što zovu obezbedio sendviće? Sve smo uradili. Ajmo mi da se odmorimo. I šta kaže na dobroj napaćeni? Šta kaže? Pozdravljaju. Pozdravljaju. Kaže, miruj Marinko, mi smo uz tebe. Ajmo vidi kako je lep dan. Da. Ajmo malo napolje. A? Prošetaju, braća ko nekada. A? Ajde ko vidimo nekad, šta kažu kad su već ovdje. Neka, pa da ja čujem svoje muče. Pa nema, nema veze. Pa plaćamo ljude, pa nije za tebe da radiš toliko. Pa kreni neki broj. Poziv, bilo koji. 0, 2, 3, 0. Šta je to, Kikinda? Kikinda, šta je? Stavi na interfon. Halo. Halo, dobar dan. Ministar Marinko Magla ovde. Kako ste Banaćani moji dobri? Zovem u ovoj akciji Magla svuda, Magla oko nas iz izbornog štaba za siguran glas. Magla? Pa zatvorio si fabriku kod nas, pa izeš mi k***a govno jedno pokvareno. Seljačina. A to sam ti rekao, svaki stot je možda uprotiv nas. To je neki iz državne. Znaš kakvi su oni dobi, nije radio ništa ceo život. Razumeš? Ajde, ajmo napolje. Ma daj, evo ba. Lep je, da, ajmo napolje da se prošetamo. Pored Save. Imaću ja posebno zapržiti. Ajmo pored Save da se prošetamo. Okreni 011, Beograd je moj. Ne, pa što se mu plaća? Tu se bitka dobija, okreni 011. Nasumično, lupi neki broj bilo koji. Ovo je, ovo sigurno u Beogradu, sigurno si, ovo je sigurno, siguran glas. Dobar dan, daj upali interfon. Zove mi štaba Marinka Magle, izbornog štaba Magla svuda Magla oko nas. Pitamo za siguran glas. Siguran glas? Za tog se ljubira, a? Pa da je ovo neka država, ja odmah da vam kažem, ja ga znam, on je bio predsjednik mesne zajednice. Samo... Alo, Dado, Dado, jesi to ti, prepoznao sam te, Dado. Naći ću te kod konja, zavrnut ću ti glavu i šiju u Francuskoj ulici u književnika. Pa nema, pa to... Što se ti, ja ti kažem svaki stoti, sad si slučajno dvojicu, na, misli... Ne da krug dvojke, ja da dođem na vlast. Pa oni su ljubomorni, na, brac, oni su ljubomorni na tebe. Samo zato što sam ja iz Zlatarića. Pa, i to, pa, pa šta oni... U centru Beograda na Crvenom krstu za 3 godine ja sam stan uzao sa 4 metra plafona, 12 i po soba, a oni čitav život potak smajkanj. 3 godine, ajmo, ajmo da se prošetam pored Save, malo da nahranimo labudove. Malo, a? Imam ja suvog hleba. Zovi Šumadiju, zovi. Imam suvog hleba, da? Zovi Šumadiju na izvor po vodu. Zovi, da se napijemo izvora sa izvorske vode iz srca Šumadije. Kragujevac.
Zovi. Bez veze, udari neki broj, bez veze. Tamo su ti dosta... Interfon. Šta je dosta? Obrazovani, školovani. E, to je moja ciljna grupa, druže. Halo? Obrazovani, halo? Ajde, Dragice, sačekaj. Možda je Beograd, druže. Jeste, jeste, zovemo iz srca Beograda. Štat Marinka, magle. Šta? Kažite mi, jeste vi vrlo visoko obrazovano, vrlo obrazovani čovjek? Pa ja sam, bre, diplomu svima prikazao, bre. Čemu se radi? Ma iz izbornog štaba, magla svuda, magla oko... Za siguran glas zovem. Ma jesi to ti, Marinko, majke ti. Ma nemoj, bre, da dođem u Beograd sad, te vratim ono tvoje selo. Kako se zove ono selo? Zlatarić, jel? Iz Zlatarića pored. Pa nisi normalno, bre, ceo dan pečem rakiju. Glavu sam ispak ovde, bre. Ne mogu da se odmorim od vas. Idem sutra za Hrvatsku. Treba da se ljubim tri puta, mislim. Znaš što to liči? Državni posao ranim danima 18.55 na radio televiziji Vojvodine. Gradonačelnik Siniša Mali najavljuje da će Beograd dobiti novih 50 autobusa. Ako bude neki zglobni, može se zove Suzana Mančić. Ministar Selaković pozvao privrednike da koriste medijaciju. Prvi ga je poslušao Zoran Babić. Sulejman Ugljanin na izborima traži autonomiju, a ne pare kao ostali. Siniša Mali, ne podnosim ostavku. Ja, brate, ni ja ne podnosim cimet u kafi. Katastrofa. Ivica Dačić je izjavio da SPS neće menjati svoje partnere. Ana Bekuta možda odahne sad. Toma Nikolić ne ide u Zagreb zbog stepinca. Mora da su neki pokretni stepinci. Premijer Srbije Aleksandar Vučić imao je zapaženo gostovanje u Ćirilici. Publika je bila nikad bolja. Dozvolit ćete mi malo da se našalim. Idemo na izbore zato što smatram da je važno da Srbija ima neprekidni tok ozbiljnih, odgovornih i teških reformi do 2020. godine i da završimo svoj posao pre ulaska u Evropsku uniju. Odnosno, pre odluke zemalja Evropske unije da li žele da nas prime ili ne. Htio bih još jednom da vas podsjetim na našu akciju Bebama u pomoć 4373. Priskočite Bebama u pomoć 4373. Večeras imamo sjajne goste, sa nama će biti Marina Tucaković i Aleksandar Šapić. Za 3 sekunde ovdje. Pa, konačno. Konačno, konačno, da. Trebalo ovo mnogo ranije da se desi, ali dobro, jurili smo se, pa se nismo stigli. Pa i to što kažeš, i to što kažeš. Ovo, to je, ovo, meni tu je najbitnije da ovo, niko nije rekao ne, nikada. Naravno. To je dobra stvar. Naravno. Ja sam ovo, nešto, imao sam medijima sada, ovo vidim. Ima, da. Stradili nešto s miligramom novo, pa... Da, pa da, suda, da. Ali ja sam nešto bio u fuzonu, zaslužuje vaša karijera i vi, imam pravi intervju, pa rekao, ajde, da budete da gosti kažeš ovde. I onako mi je to bila namera odavno. Dobro, hvala. U velikom zadovoljstvu što ste konačno tu. I meni. Izgledate ako smijem da primitim svaka čast. Hvala, hvala. Niste pali, što je dobro. Čuti, to nemoj je... pali. Kako da kažeš, treba i da odam odavde. Ne, izlažemo ovako da se isprtimo. To je, Jer ja sam za to stručan. To nam je sigurica. Ja sam htio da mi večeras pričamo o vašoj profesiji. Dobro. I o vašoj karijeri. Može. Ali hajde prvo da počnemo sada od ovoga što radite. Kakva je situacija tamo? U zvezdama ovim i to, stolice rade, ja to pitam svakog koji je Harijski bio, bi su mi rade. Stolice rade i moram ti priznati da je meni jako lepo tamo, bar malo izađem iz kuće, pošto sam ja uglavnom kod kuće i za onim mojim CD-om, kasetofonom, kako li se već zove, tako da to je jedno fino druženje. Drugo, ipak negde, znaš, ono... Dobro, znate tu ekipu, dobro mi je ekipa. Tako je, ekipu znam, ekipa je savršena. Drugo, mene uvek zanima što se dešava, uvek me je zanimalo. I ti mladi ljudi, uvek sam pratila i Zvezde Granda. I sad me zanima, eto, da vidim čisto šta se nudi. Dobro, vam je posao takav, vi morate prosto da znate ko šta može. Pa jeste primetili tu nekoga, pa da ste ga nešto pozvali, mu dati neku, mislim, date, prodate, ne znam kako to ide, ali... Pa znaš šta, oni svi imaju ugovor sa Pinkom, tako da ja ne mogu nikog od njih
da pozovem lično i da kažem, ej, mala, ti mi se sviđaš, ej, mali, ali sigurno ih ima. Dobro, možete kažete njima, pa oni kontaktiraju. Ali njima mogu, da, pa sad da vidimo koliko će biti raspoloženi, koliko i oni mogu sve to da postignu. Pa koga će ako neće kod vas? Ne, ali znaš šta, ali ima ih, ima puno ovaj... tih koji su stvarno talentovni po mom mišljenju, i par devojaka i par mladića, tako da, a u suštini je najvažnije napraviti jednu zvezdu. Pa jeste, da, mi smo nešto razgovarali o tome. Jednu, ali vrednu, i to je mnogo zezmito. Jel mislite vi da te emisije, sad ovo ću reći nevezano, ne mislim samo na Zvezde Pinka, mislim uopšte. I na Zvezde Grande i na sve muzičke show programe, koliko su i da li su devalvirali muzičku scenu kod nas? Sa tolikom produkcijom, trikim proizvodnjem pevača. Ja apsolutno mislim da jesu. Apsolutno mislim da jesu. U početku to je bilo znači ono, svima interesantno i svi su na to ono što kažu u Srbiji, ko ne zna šta će, on će da peva i da bude taksista otprilike. Tako je. Okay. Ili voditelj. To je teško. Pazi, s jedne strane to je stvarno... Ja ne znam pevam, ja sam morao budem taksista. Nisam imao opcije sa pevanjem. Ima i puno koji ne znaju da pevaju. Pa da, ali meni ovi moji nisu te lijepo pomognu, da znate. Pa, nisi došao na pravo mesto, evo ja možda... Evo da govorit ćemo se nešto. Važi. Znaš šta, s jedne strane to je sjajna prilika da neko pokaže šta zna. Međutim, stvarno ih je puno. Ja razumem da se ta takmičenja dešavaju s vremena na vreme. A mislim da je čisto teorijski, pre svega nemoguće jednom godišnje napraviti... Pa nemoguće napraviti jednom godišnje jednog pevača, jednu zvezdu. Kamo li 10, 15, 20... Evo, pogledaj ti unazad, jeste rodila neka nova zvezda? Mislim, možda sem tog miligrama koji je zaista napravio nešto... Da, to je projekat drugog tipa. Projekat, tako je, drugog i drugog tipa. Ovako, svi oni rade, svi imaju uspeha, neke povremene hitove, ali da se rodila neka velika zvezda kao što su, ne znam, Brena, Ceca, pa čak i Čola, Karleuša. Tako je Karleuša. Naravno, why not, pa jeste. Ona se ponovo rodila sada. Da, pa dobro, dobro je to, dobro je da možeš ponovo da se rodiš. Tako da, žalosno je što nikako da vidimo jednu novu veliku zvezdu. Pa da, evo sad kad ste me tako pitali, probao sam nekako da izvučem, pa tu ne pada mi niko na prvu loptu. Niko, ne, apsolutno niko. A ne bih sada nekog zaboravim pa da mi sretem na ulici pa mi kaže... Ne, pazi, ima ih zaista puno koji su se pojavili i super rade. I zarađuju, i slušaju im se pesme. Ali aj, nek jedan ode da napuni arenu. Pa dobro, da. To su neka naša merila, stare gade. Da, oni koji pune arenu, svi rade preko 20 godina, koliko sam ja primetio. Čast i sa zecima, recimo miligram ne. Dobro, miligram da, on jedini ima kraću karijeru. Odnosno ove druge, ali ja kažem Vlado Georgijev, Željko Joksimović, to su ljudi koji su već preko 20 godina na sceni. Tako je, svakako nisu mladi talenti više. Da, Haris, naravno. Tako da, dobro, pravo ste. Ništa, pa onda nastavit ćemo i da radimo te show programe, da budemo sigurni da se neće pojaviti neka zvezda. Zašto okvarimo sada tradiciju? Ne, ja bih volao da se pojavim, stvarno. Tekstopisci. Kolege. Da, ja sam upoznao nekoliko tekstopisaca i svi su veoma čudni ljudi, ako mogu tako da kažem. Aha. Ne mislim ništa negativno. Ne, u kom smislu? U smislu da se primećuje njihova kreativnost i da... to sve što nose u sebi i što stavljaju na papir, onako u životu može se primiti njihovom ponašanju, načinu na koji govore, ponekad malo, kao i kod nas voditelja, kao da neka lično pregorela malo. Dobro, imaju svoj identitet, naravno, osobenost. Tako da je, ali mene taj posao veoma fascinira. Ja verujem da postoje ljudi koji se dele na one koji slušaju muziku i one koji slušaju tekstove. Ja sam više od onih koji slušaju tekstove. Dobro. I zato imam veliko divljenje prema tome što radite. Kako ste se zainteresovali za to i kako vam je palo na pamet to prvi put uradite? I koja je bila prva pesma sa čovjeka Smiljana bila? Jeste, to je bila prva pesma, meni to naravno ni na kraj pameti nije bilo. Ja sam završila gimnaziju, pošla sam na ekonomski fakultet, sve vreme sam maštala o tome da budem frizerka. Veruj mi, to mi je bio san. Frizerka ili učiteljica? I desilo se da neki klinci tu iz kraja, ta grupa DAG, znali su me, znali da kao imam peticije iz srpskog, da lepo pišem sastave, nikad poeziju nisam pisala, uglavnom neku prozu i tako. I oni su kao čuli za mene i kao, znaš ti engleski dobro, ajde mi kao imamo neku, to je bili nešto, Crosby, Stills, Nash & Young, taj fazon, akustičari, da probaš da ti uradiš tekst na muziku. I ja sam stvarno ono kao, izvezanja, znaš, ono. A kako to? Zanimljivo. Ja recimo čim neku muziku, ne pada mi na pamet ništa. Šta gađate? Metriku? Šta je tu najbitnije? Pre svega emociju. Prvo emociju, a moraš znati i metriku. Moraš biti muzikalan. Da, moraš da imaš neki sluh, nešto. Tako je, naravno.
Naravno, moraš biti muzikalan. I onda jednostavno ja sam se u to uključila. To je ispalo nekim ljudima interesantno, jer ja sam naravno uvijek imala neke drugačije filmove u glavi. I onda su počeli da me zovu. Ne znam, to je bio Vojkan Borisavljević, Sanja Ilić, da, onda su to bili ovaj... Ta neka beogradska proleća, to bila sam jako, jako mlada. Mislim, mlada sam i sad, ali onda sam bila mnogo, mnogo mlada. Za ste mladi. Za ovih ste mladi, ne gledajte. Tako je. I sad ja se sećam na tom beogradskom proleću, na prvo na kojem sam ja pojavila, pet mojih nekih tekstova, ja ih svi nesam. Koji su pesmi bile? Nećete sad? Pojma nema. Sećate bar izvođače? Ma ne znam, možda je bila Maja Ođuklijeva, Miki Jevremović, bilo onako značajnijih izvođača, ne neki onog Gilipteri. I ja mislim da je to bilo onako solidno, da to nisu bili zaista, to su bili neki tekstovi, još to ja nisam shvatala ozbiljno, nisam se zanosila time. Ali moje ime i prezime je zvučno i veruj mi, mnogo, bar u tom početku, dugujem tome Marina, tako je da ne kažem, prezimenu. Da. Naravno. Pa evo ti uzmi ove glumce, svi se ne zovu kako se zovu. Ja mogu pođemo od sebe, šta ja se zovem Ivan Ivanović, da se zvao neki Pera Janjić, niko ne bi zapamtio. Jeste. I da znaš da je to negde urodilo plodom. Ali sami tekstovi vaši, rekli ste da bili su drugačiji od vremena u kome ste radili i u kome ste živeli. Da, drugačiji su se tekstovi tada ono pisali. Najbolje vidi na Zani i na Oliveru Mandiću. Oni su tek došli posle, bila je tu prvo Slađana Milošević, ono, kad prođe njima zastane. Da, da. Sve je to bilo negde novo. Ali ja sam uglavnom slušala pop, engleski pop, američki pop. To je uticalo na vas, ne? Naravno, naravno. Ne da sam nešto mažnjavala, ali čovjek se negdje inspiriše. Pa dobro, mora malo se mazne. Da. Pa dobro. Kako kažu ono kad citiraju o Bregu, ja ne znam da li je to istina. Da, ne znam da li je to rekao. Ješ pesmu koja ni na šta ne liči. Tako je. Tu neka lika. Mislim, ja večeras imam jednu vežbu sa mojim stand-up komičarima koji rade ovdje sa nama. Aha. Izvešćemo, probat ćemo u stvari da izvedemo nešto Amerikanci rade, čija je ovo rečenica. I ajde da prvo njih dvojica siđu, pa ću ja onda da objasnim i vama i gledalcima o čemu se radi. Ajde. Sa nama su ponovo Srđan Dinčić i Aleksandar Perišić. Dobro večer. Ono su par jednog. Ja da? Da, ovaj crveno džemperu ne smije nigde da ode dok se ne javi ovome. Malo pa sam pristo kao rekao, idem samo gore jakno. Evo kako to izgleda. Njih dvojica će da zamisle neku situaciju i da povedu razgovor, a onda moraju da izvlače ceduljice na kojima se nalaze vaši stihovi. I u trenutku kada to izvuku, taj vaš stih moraju da iskoriste u toj priči, u toj situaciji. Super. Pa, koja je situacija? Hoćeš ti da nam daš situaciju neku koja ti je onako bliska srcu na kraju? Može. Evo ti, Srđane, budi ja. Ne, Srđan, ti budi ja, a Perišić neka bude ban. Pa to je taj stil. Može, a? Ne, ovdje stane. Trebaju nam se svi. Sad ćemo da izvučemo nekoliko papirića. Ovo je komađioničarski trik. Čekaj, koliko uzimate? 3, 4, 5, zavisi. Zazate, ajde dobro. Opa. Ajde, nije ti ovo loto izvlačenje, šta pokazuješ? Ovo ne traje dugo, traje sat i po. Nije to sad nešto, da ćemo mi da davimo. Može? Kad ste vas dvojica davili? Može. Krećemo. Mane, stani, molim. Može, stani. Peti put mi prekidaš foru aplauzom, nerviraš me. Znači, ja sam za ovih 7 godina stigao da porastem do 190 i ne možeš se uklaviriš kanća. Ivane, meni u ugovoru piše da ja moram da prekidam tvoje fore aplauzom, naročito one koje ne valje. Ti sećaš kad smo počinjali da radimo? Šta sam ja tebi prvo rekao? Sećam se šta si mi rekao, pogledao si me u oči i rekao si mi idi dok si mlad, dok imaš vremena za more promjene. Šta si ti uradio? Ostao si da me nerviraš. Bez tebe mi je misija bila drastično bolja. Vidim ja šta ličim zbog tebe. Izgledam kao da duvam lepak iz osnovne škole Trivavi Tasović Lebarnik. Razumeš? Izgledam kao neki Pera Janjić ovde. Drugačije si pričao kad smo počeli. Jeste. Sećaš šta si pričao kad smo počeli? Naravno da se sećam šta sam ja tebi rekao. Šta si rekao? Ljubav ti bi u letu, ma iš, ajde. Terao si kokoške. Kokoške si terao kad smo počeli ovo da radimo. Mare, sad ovako prema meni. Prvo, ti znaš da između tebe i mene samo jedan dan. Ja sam 21. oktobra, ti si 22. To je jedna jako bitna stvar. Šta ovo je poklon za rođendan? Šta radiš? Jesi ti prošli put? Ne mora da bude poklon. Kako si mi čestitao? Jesi sećaš kako si mi čestitao? Sećam se, rekao sam ti. Sećam ti rođendan i nemam ja godine, nemam ni ime, ni prezime. Tako je, nisam. Nisam htio time da ti stavim.
Ana Žulj. Javi se i da ćeš mi telefon, niti kažeš godine, niti ime i prezime, ništa ne kažeš tako. Računao sam da ti voliš malo više moramo da bude onako. Moramo da se ozbiljimo. Sad moje mora da se poštuje. Postoji prvi i jedini zakon u TV voditeljstvu. Kako glasi on? To je, čekaj, to je prva godina, to prvi, znači, kaže, a sad mi daj njen broj da mesto tebe ja raskinem sa njom. I to radimo mesto tebe. Jate. Što te radiš? Moraš ti odnosno meni da raskidaš, jer me više ni žene neće, razumiješ? Vidi, nas to ličim, propao sam zbog tebe. Znaš šta mi je rekao, pre neki dan priđem, vidim neko na okucu, kao, okej, okay, priđem ja u kafani, nisam ni popio ništa, znaš da ja ne pijem. Priđem, no. Okej, okay, ribi, znaš šta mi ona rekla? Kaže. Šta je to u tvojim venama što te tera drugim ženama? Kako vidi, brate? Nadam se da joj nisi rekao šta je. Pa rekao sam joj. Slušaj, znaš šta, ako ti nisi zadovoljan mojim uslugama i mojom lojalnošću... Malo je reći nisam zadovoljan. Onda ćemo da se rastanemo. Za sam kraj mogu samo da ti kažem jednu stvar. Ne mogu više da zadržim bol, ne pomažu tablete u sav alkohol. Propio sam se pored tebe, brate. Neki je sa srećom, i što se kaže, do dirnjeni kolena, to bi baš volelo. Ostala mi je jedan papirić. Ja nisam tvoj seksi robot. Ja ovdje stvarno. Da vas. Ovi, dodiri mi kolena, sad je bilo ovdje. Šta mi Žika rekao kad ste donali tekst? Tako rekao. Pre svega ja, to kad sam radila, ceo CD je to bio, ja sam znala da je to nešto novo i nešto genijalno i pomereno, ali naravno plašila sam se reakcije ljudi koji su navikli na neki drugi standard. No. I ja sam naravno iskoristila lukavo, oni su, odugovlačila sam, tekstovi su bili gotovi nedelju dana pre njihovog puta u Švedsku, ali ja sam rekla još nešto završavam, još malo nešto i tekstove su dobili pred ulazak u avion. Poslala sam svog taksistu, on im je odneo tekstova i oni su avionu tu čitali i kad je šlog nije sve film. Potpuno, ej moja dušice i mati bubice, šta je opa, onda majstor za poljubce. Bila je nastavnica, tako? Nastavnica je pre toga bila. Pre toga single, da? Da, single je bio. O da, o ne, pa ne znam, čamac na vodi, pa svašta je nešto bilo. I došli su gore Kutinija, pokojnog Kutinija Varge, koji je bio jedan od najboljih producenata tad. I ovaj, bili su očajni. Zvali su me telefonom i rekli, molim te, promeni. Ja sam rekla, ili ništa. Tini mi je rekao da je to fenomenalno. Pa da, i napraviše karijeru ozbiljno. Napraviše ozbiljan posao. A ne mogu da nekako ne posvetim najveći deo razgovora Oliveru Mandiću i radu sa njim. A, on je sam po sebi specifičan tip i takva je njegova karijera. Mislim da niko sa dva albuma nema toliko hitova. Otprilike. Koliko ima on, otprilike, to je zaista nevjerojatno. Vrhunski muzičar. Sve što je ikada snimio, bio je hit. Tako je. Vi ste bili dobar deo svega toga. Jesam. I tu je također avangarda. Znaš kako je to bilo? Prva pesma je valjda bila Ljulje me nežno, tako? On je to radio za Splitski festival za... Ili je to bilo samo nebo znam. I uvijek mi kaže, to si me ti navukla da ja pevam, nikad nisam teo da pevam. To je bila pesma za Maju Odžakljivu, koja je trebalo da nastupa na Splitskom festivalu. Ja sam došla kod njega, uradila sam taj tekst i ja kažem, bre, Oliška, pevaj ti, bre, vidi kakvu boju ima s glasa, bre. To će biti pun pogodak. I on kako je počeo. Posle nije bilo nazad. Tako je, tako ali, je. Dok nije prestao. Ne peva već koliko... Na. 20 godina, 25. Ne. Stalno viče, oću. Evo, oni, ja se isto nešto dogovaramo i nagovaramo već godinama i to nikad ne sporedamo u delo. Prosto je nemoguće. Jer ja imam dupli maler, osim što više ne voli da peva, ne voli da gostuje emisijama. Pa dobro, Mnogo teže meni nego vama da ga nagovorim. Nešto. Da. Ali probajte bar vi, mi smo bili srećni. Trebalo je da bude, nek se ljuti koliko hoće i on, zvali su ga u žiri. Ovdje gdje sam ja, međutim on je to odbio, nije mu to odgovaralo, onda mi je neko, nemam pojma ko rekao, ma i bolje što nije, nikad se ne zna, može u jednom trenutku da uvijek skine gaće. Pa da, nepredvidiv je, da.
Pošto je potpuno nepredvidiv, majke mi moje. Realno jeste, da. Realno. Ali to mu je glavno osobina. Ja sam ga prvi put u životu sam ga sreo ovde, na ulazu u televiziju. Zatekao sam ga, dobro, taj izraz nije dozvoljen na televiziji, kako se, ajde kažemo, ljutito obraća nekim ljudima koji su tada vodili televiziju, to bilo pre 5 godina, i onda je sve to prekinuo i meni sam normalno, gde si, brate, kako se stalo, drago mi je, jako je meni velika čast, i onda se ukrenuo i nastavio ovamo sa ovim dranjem. Mislim da je on jedini ono, autentičan lik. Autentičan i koji je pravio te svetske pesme. Mene sad zanima nekako taj veoma širok dijapazon tekstova, od ozbiljnih ljubavnih tekstova do nekih angažovanih... Tekstopisac opšte prakse. Da, tekstopisac opšte prakse. Uvek sam se divila, izvini što te prekida ljudima koji imaju svoje melodije, oni to izvode i sami sebi pišu tekstove. Ali eto, vidiš, ovo mi je zapalo. Gde nalazite inspiraciju? Kako odredite tog dana? Da li je, kako se osjećate pa tako pišete ili... E, ali stvarno lepo si me pitao. Ima dana kad stvarno osjećaš da ne možeš ništa da uradiš. Pa bilo to sa nekom inspiracijom ili čak i neka rutina. Puno stvari se dešava rutinski. Ne možeš ti uvijek imati inspiracije. Pa dobro, da. Pa to je potpuno normalno. Ali ima dana kad osjetiš da je to, raditi se i onda možda napišeš, možda i potreći. Da se mešaju pevači u... O, stvarno. Pa naravno. Pogotovo u zadnje vreme. Osjetili su se jako važni. Pa kako izgleda to mešanje? Šta oni preporučuju? Drugu reč za rimu, za ovo, za onda? Pa ne znam, možda bi moglo ovako, možda onako. Tupe. Ko su vam... Tupe, majke mi moje, tupe. Ali šta ćeš? Šta ćeš? Ko su vam najlakši, a ko su najteži za saradnju? Pa znaš šta, ima i sva... Ali pazi, to što su teški za saradnju, ipak je to kreativno. Sve što je kreativno, u redu je. Mogu da me, mislim, maltretiraju koliko hoće. Ali kad već to uđe u neki princip, daj da ja budem pametniji od tebe, mislim, se piši sam. Normalno. Je li tako? Šta sad? Uzmi ili ostavi. Od tih koji su zaista kreativni, kad sarađujemo, je Haris, težak, ali kreativan, Mili, jako težak, ali kreativan. To je sve kreativno. Oliver Mandić nikad nije bio takav. Njemu se ili sviđa ili ne. Kao recimo Željko Joksimović. No. On kaže da ili ne. Možda neku reč uvek ja ostavim otvoreno da se promeni. A što se tiče ovih koji su laki, Željko Samardžić, to ne znači da nema mozga, naprotiv. Nema puno mozga i veruje mi. Ceca, ona je tu isto ovako široka, prepušta mi. To je to otprilike. Kako bilo s Karleušom? Je li ona prihvatala? Pošto ja nikada nju... Ja sam uvek volila da pišem za Jelenu. Nisam nikada u priliku da razgovaram sa njom. Tako da ne znam kako... Pa dobro, trebalo je da razgovara sa njom, ali stvarno... Pa nisam imao priliku prosto. Nisam imao priliku, da. Pa znaš što, i ona je zahtevna, i ona... Ali ne meša se toliko, i ona mi negde veruje. A ja stvarno volim iza nju da radim, zato što je ona uvek... Šta ste, vi ste Insomniju pisali? Nova, pa ja sam joj radila sve moguće pesme, malo je poznato da ima jedna njena pesma koja se meni čak i sviđa. Ajde, kaži, možda je baš moja. A to je s onog albuma koji je izdala za BK Sound. Pa dobro. Da, ona nešto, Moj dragi, ja mislim se tako zove. Vaša, a? Eto, nisam znao. Sivost, ja, eto. Da, da te ko sneg sa ramena otresi. Jeste. Eto, tako da... I ona je bila fenomenalna pesma što je Mili radio, ko ovu dramu režira. Pa nije baš da znam ceo njen rad. Dobro, evo sad ja da kažem. Da, udača! Ali je... Van serijski podatak, ima je to ime njena pesma koja se meni sviđa. Eto, pa naravno. Ja mislim da ja do sada to nikada nisam rekao. Da, tako da eto da se zna. Pa, vi ste pisali i filmsku muziku. Jesam. Odnosno, pisali ste tekstove za pesme koje su... Da, sa Zoranom Simjanovićem sam sarađivala i to mi je bilo nešto zaista najsimpatičnije. On je u tom segmentu inače bog otac. Da, Sok od šljiva, prvi moj susret sa narodnjacima, prvi susret sa glumcima, režiserima koji su mnogo, mnogo zanimljivi od Esra. Da, apsolutno. Sigurno. Balkan Express i... To su svi songovi vaši. Da, i Nacionalna klasa. Floyd, čuvena numera. Tako, bilo posle još neki film, ono po jedno, dve pesme, ali... Razmišljam možda bolje da se kao iščitao. Jer dok majka tebi diže cenu, ja se kupam u toplom bazenu. Pa po gradu šetam u odelu, dok ti dane provodiš u selu. Učili su tebe oni tvoji kako treba sreća da se kroji. Kakvog momka, devojka da vreba, ako dušo,
tako ti i treba. Gde si sada, tararara, kad mi dobro ide, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je najbolje. Da ti kažu ko je od nas bolja. Ko je bolja? Pa ti vidi. Ovo je preteča one izreke, sve najgore njoj i njenoj porodici. Tako je. Kad se raskine s devojkom, da. Normalno da vidiš, ja nosim modelo, kupam se u toplom bazenu, tako i crkni u selu. Tako je. Moram prije kratku pauzu za reklame, ako je vama to okej. Okay, da nastavimo razgovor. Spremio sam jednu igru koju ćemo zajedno da igramo. Ajde. Pustimo narodnu ovu poslovicu. Dobro. I onda smišljamo stih kako bismo to ubacili u pesmu, recimo. A šta, bez melodije? Bez melodije. Improvizujemo samo stih. Mm-hmm. Ako može, na brzinu onako. Šta nam pada na pamet? Hajde. Nema brinjate, nisam ni ja spreman za ovo, a nisam ne pisao. Ne, nije mi sasvim jasno, ali vidjet ćemo. Pa imamo onako, neku poslovicu, lupo. Dajte neku, izdajte neku poslovicu. Korano rani dve seće grabi. A vi i ja treba da odamo stih. Aha. Pa kome šta pade na pamet? To sam ajde, da lupo ćemo, da se spremite i vidjet ćete ko sve peva vaše pesme. Vjerojatno nikad niste vidjeli te spotove. Sigurno. I tako, bit će svega, doći nam Jaca Šapić. Na neki način odgovorni ste, kad kažem odgovorni, mislim u pozitivnom smislu, za mnoge velike karijere. Yes. Neki kažu da nije bilo vas i Fute, ne bi bilo ni Džeja. Tako je. Kako je to izgledalo? On je došao sa nekim tipom koji je nešto... Koji je meni donosio garderob. Da. Ozbiljno. Još a Džej mu pravio društvo. Ne. Taj dečko je meni rekao što ja imam jednog gancija. Čudo je kakva će zvezda da bude. Mislim da ne smete kažete ganci. Aha. Bez obzira ako citirate, nije dozvoljeno. Ja imam jednog dečka koji peva fenomenalno, bit će velika zvezda. Ja kažem, da si ga slušao, radi negde, jel peva? Ma kaže ovako, kad izađemo u kafanu, mi mu kažemo, ajde, Jay. Meni to dobro zazvučalo, to ime odmah, znaš? Jay, da, jesu. Da, veštica sam ja. Ali rekao, opet, šta zna ovaj, ne bavi se time, da li dobro peva ili ne. Kaže, hoćeš da vam ga dovedem? Kaže, Futa, dovedi ga. I došao, Jay, simpatičan, lep, onako. Bio je kulutka na početku karijere, stvarno. Da, mada on kaže, te kad sam se pojavio na televiziji, žene su shvatile da sam lep. Pre toga mi niko nije rekao da sam lep, naravno, i sve je to u redu. I sad Futa uzme gitaru, proba ga, peva, mislim, fenomenalno. Da. I to potpuno drugačije, jedan grad. I tu boju koju i boja, čuo, i taj narodnjački peva, a može i s trilerima i ravno, i nekako na gradski fazon. Sad onda ja njega pitam, umiš ti da igraš? Kaže, ja, fenomenalno. Počeo on to. Da si moja devojčica. E, prilike tako nešto. Počeo da igrao, mi se oduševimo i naravno krenem u rad. I prva pesma je bila to, zar ja da ti brišem suze. To je dobro. Što je pevo na mesamu, treću nagradu uz. Treću nagradu uz. I kad smo kod tih festivala, je li istina da je on imao problema? Je bilo problema zakazati njemu nastup? On nije ni znao da ima problema. Da. Ali veruj mi da nije ni znao da tu ima neki problem. Pošto je Vojkan Borisavljević bio umetnički direktor Mesama i oni su sedeli i njemu se ta pesma mnogo dopala. Ali mi smo mu rekli da je, mislim, dečko Rom i to, ali on kao, ma dobro, nema veze, može to malo teže da ide, ipak su tu uglavnom ovi zabavnjaci, a pošto je pesma fenomenalna, ja ću da probam da ga ubacim i onda je on bio u toj komisiji, oni se svi oduševili kako peva, kakva pesma, pa ko je, šta je, ma kaže jedan momak, pa kaže kako, pa kaže mlad, lep, visok, plav, da, prilike, tako nešto i oni ga prime. Slik je vlog sredio, bilo je gotovo, nisu mogli ništa da kažu, ali je pesma pobedila. A sada naš gost iz Norveške, Jay. Tako je. To je to. Ceca, za njenu karijeru ste bili veoma značajni, napisali tako ste neke... Tako, ona je nešto i pre nas radila, ali od kad je krenula sa Futom i sa mnom i sa Kukavicom i sa ovom čujenom pesmom Šta je to u tvojim venama. Ceca je zaista... Meni je Željko Samardžić rekao da je prihvatanje da peva Viski bilo prelom u njegovoj karijeri. Pa jeste. Ta pesma zaista pa jeste. Skrenula u ovoj pravac. Jeste. Bilo ih je pa Željko Sašić, Gori more, Topa se bravo, planine. Da. Ja mislim da imam jedan snimak. Mislim da je baš Mesam u pitanju. Kako vi dobijate nagradu, čini mi se da je za njegovu pesmu. Nisam moguće. Pogledamo ako ajde, ajde. Moguće. Najboljim i najuspešnijim autorom tekstova u 1993. godini. Ja. Ne morate puno da pogađate, mislim da već svi dobro znate. Proglašena je pesnikinja koja je ovo četvrti put da dobija Grand Prix. I to Grand Prix Zlatni sabor. U pitanju je Marina Tucaković. Hvala.
Rekli su mi da ja treba da najavim mog večerašnjeg gosta. Izvolite. A moj večerašnji gost biće jedan novi momak, on se zove Željko i otpevaće pesmu Gori more, tope se planine. Marina, čestitamo još jedan put, Željko peva za vas. Ovo je neka 93. tako? Četvrta, tu ne vidim. Nemoj da me pitaš zaista. Ja znam to, ja sam bio na četiri razred gimnazije, 93. četvrta, tad se pojavila ta pesma. Bila je... Bila je davno. Da, bila je mnogo popularna. Ja biste još neku pjevača naveli, onako, da možda ne znamo koliko je neka vaša sugestija bila ili pesma bitna za njegovu karijeru. Pa dobro, recimo Jana Nikolić. I ona je sa mnom počela. No. Haris Džinović nije počeo sa nama. Ali, u suštini, prvi samostalni album jeste uradio, koliko se ja sećam sa nama, da je bilo sa mnom i sa Futom, Rano je za tugu i Ostaviću neću znati. Da, uf. Tako je. Kuda bolje od toga. Jeste, jeste. Skoro, šta ste vi lično više voljeli da radite? Nekako, imate jednak broj hitova i u zabavnoj i u narodnoj muzici. Da. Čini mi se da više volite zabavno, ali ne bih da ja to govorim umjesto vas. Pa, da ti kažem, ja sam počela sa zabavnom muzikom i mnogo više volim pop muziku nego onu baš čistu folk muziku. Međutim, ja lično mislim da je pisanje tekstova isto i... Pa da, nema tu veze. Da. U suštini, ja sam uvijek pisala ko da pišem za pop muziku. A koga od vaših kolega vi cenite? Postoji neki tekstopisac da vi kad čujete pesmu, kažete, wow, ovo je dobro urađeno. Pa dobro, Boga mi ima i puno novih, ali naravno volim Merlina, pre svega Gorana Bregovića. Ozbiljno? Da, pre svega Gorana Bregovića, Merlina, Arsena Dedića, da. Naravno. Duška Trifunovića, Đorđa Balaševića, Boru, Bajagu, Džibonija. A ima nekura? Da vam je žao što niste radili s njim, neki pevač. Pa to šta? I jeste i nije, ali u suštini oni koji, za koje je trebalo da radim, za njih sam i radila. Pa ne, no, ajde, otkud znam onako što znam gdje sam... Pa recimo za Bijelo dugme, eto. Žao mi je što nikad ništa nisam radila za Bijelo dugme. Nikad ništa niste radila? Ne. Pa dobro, to možda i nije kasno se ispravi. Bojim se da je kasno. Bojim se da ovaj put nisi pravi. Da je sigurno... A Džibonis, pomenuli ste Džibonija. Dobro, on je sam sebi ovaj... Da, on je kantautor, ali možda bi bilo lepo da otpeva neku pesmu vašu. Mislim, ja da pišem pesmu, ja bih volio da napišem za Džibonija neku pesmu. Pa? O, to je moj subjektivni stav, ajde. Zoka je najbolje. Zoka je najbolje, da, da. Ja sam malo raspitivao i sad čuo sam, to ima nekih zanimljivih situacija kad pesma zapne na pola. Konkretno, vi ste imali problema sa Nedeljom od Džeja i sa ličnom kartom. Ličnom kartom. Puno je bilo takvih slučajeva. Kako rešavate to? Šta? Kako ste rešili ličnu kartu? Ne, lična karta, to je zaista događaj. Događaj je rešio. Pa imala sam te, mislim, na tu grčku kompoziciju, fenomenalne strofe po meni i došla sam do refrena, imala sam samo napred, nazad, ništa više. I to je tako jedno mjesec dana proba i tad je imao čovjek, radili smo manje, imali smo više vremena, da, da. Znači nije niko imao rokove. Kako ću, šta ću? Pojma nema, ali pojma nema, ma žao mi da sad uradim nešto obično, jer su strofe bile fenomenalne. U jednom trenutku, ja kažem mojoj kućnoj pomoćici, Dušanka, daj molim te vidi, gde mi je lična karta, stalno je zatvor i sutra moram da idem do banke. I meni klikne u trenutku ta lična karta i dođe ono lična karta, prazna je i ode refren. Lepo. Lepo. Čere kvaca kaj pročito. Tako je veze lična karta ima s ovim, a? Da, ne, ne, on je bio dušavljen. On isto veruje. A Nedelja? A Nedelja je tako isto bila Nedelja kad mi se posle 6 mjeseci desio taj refren. Sve strofe, strofe, a... Refren nikako? Nikako. Je li došao iz nekog nedelja... događaja isto ili... Nije bio nikakav događaj, ali eto tako ta Nedelja me povukla. Valjda je neko rekao, e, danas je Nedelja i... Je... A jel trčite odmah da zapišete asocije... ili snimite? Kako to funkcioniš? Pa... Trčim, Boga mi. Jer ja imam jednog scenaristu koji kaže da mu genijalne ideje padaju na pamet, ali on zaboravi da zapiše i posle zaboravi da pošalje. Puta, koliko puta zaboravim da zapišem. Ili zaboravim gde sam zapisala, to je najgore. Pa. Veruj mi, to je još najgore. Realno to je ozbiljan problem. Ozbiljan. Realno to je ozbiljan problem. Ozbiljan. Je li ima neka vaša pesma na koju ste posebno ponosni? Koju biste slušali i voleli i da je napisao neko drugi? Znam da je teško, napisali ste 4000 pesama i... Mnogo je teško, ali uvek više volim da slušam tuđe pesme, pravo da ti kažem. Ozbiljno? Majke mi. Što, u svojima tražite grešku ili... Pa, ima i toga, ima i toga, uvek mi je bolje što drugi rade. Zašto ja uvek gledam tuđe emisije, samo ne gledam nikada, da. Nikad nisam gledao sebe, ima 2 godine. Što objašnjava zašto emisija izgleda ovako kako izgleda. Ne, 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 ali stvarno volim da slušam. Tuđe pesme i uvek su mi bolje tuđe pesme.
nego moje. Možda ste strogi prema sebi mnogo. Jesam. Da, jesam, da znaš. Biće da je to. Da. Mi smo radili jednu rubriku zanimljive činjenice o Marini Tucaković. Ajde. Pa da pogledamo i to. Ajde. Pa smo se spremili za večeras. Ajde, ajde. Ja imam prijatelje Jovo i Coku koji rade zajedno. I ceo život su zajedno. Ja se njima divim. To je bilo fenomenalno. Znaš, kad neke emocije se pretvore u ideje, jedno drugom smo bili ideja. I to je mnogo dobro. Jel vas nikad nije opterećivalo, što ja znam? Ok, idemo dalje. U bilo kom, nemam pojma. Šta ja znam, ono, previše vremena provodite s nekim, ne znam. Ja sam, imam probleme u vezama, pa te sam iskoristio priliku da... Pa dobro, svi imamo probleme u vezama. Neki savjet ako može za mene i to. Da, savjet, savjet. Ja peti dan gledam da pobegnem odmah. Sačekaj još malo, sačekaj još malo. I sve će biti u redu. I sve će biti u redu. Posle 15 godina ti bude bolje. Tako je, tako je, ili bar sve jedno. Zašto ne volite pišiti duete? To sam negdje čuo, da ne volite duete. Pa ja iskreno mislim da redko koji tekst pisa se voli da piše duete. Kad nam donesu duete, to je, mislim, šta da pričaju sad? Dakle, ja žena reči, i žena, muškarac i muškarac. Žena i muškarac uglavnom ne pričaju. Tako je. Normalno, tako kad su zajedno. Tako je. Mnogo, meni je bar uvek teško. Bilo ih je par dobrih, ali... Mislim da neki drugi ljudi od mene to bolje znaju. A je li ste na ono negdje se pisalo da ćete pevati duet sa Cecom i to je, je li to bilo blizu istine? Ne. To je... da li je to bilo? Ne, nije to bilo. Ne. Ne za Cecom. Nije, negdje se pisalo, pa rekao, otko znam. Ne, duet sa Cecom. Da vam posla. Ne biste to... Pa džebre, pa nisam valjda poludela. Eto, sad možete da objasnite ovim mojim muzičarima. Oni mene stalno teraju da pevam i objašnjavaju. Šta ti briga, nisi pevač. Sramota me, ne znam da pevam i to je to. Pa dobro, ja znam za tebe, ja sam za tebe Marija Kalas. Pa dobro, mi je teško biti za mene Marija Kalas. Pa i to što kaže. Ali za Čeću nisam. Pa dok'o jeste. Pa da. Veliko pitanje. Pa naravno. Je znamo na kraju broj pesama? 3,4,7 koliko? Pa, znaš šta, ja stvarno ne znam tačno. U Sokoju ih ima 3,000 ono registrovanih, ali ja mislim da ih ima sigurno 4,5,000. Wow. Da, to je ozbiljno. Ja se sjećam, jeste vi ste naše pisali Ani Kokić, ono, mojne da. Jeste. To sam dobro zapamtio. Jeste, jednu. Ja sam joj posao neke radila, ali ta je bila uspešna. Ovo je bila predstavljena u emisiji Tabloid na BK televiziji. Ma pozri ti to, ne znam u kom smislu se, to je bilo teško. Ta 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 i ti metri ko. Ne, pa to je teško i njoj bilo da izgovori. Mojne da, to je... A naći foru. Ali ne znam, meni taj tekst bio, možda se pisalo o tom tekstu. To je bio treći put u različitoj deceniji da dižete veliku prašinu nekim tekstom. Ja mislim da vas nisu pustili na miru jedno 3-4 nedelje, ako se dobro sećam. Moguće. Kako podnosite... Upljuvali su me od samog početka. Kako reagujete na to? To je... Pa znaš šta, u početku me je to negde malo ono pogađalo, ali sam uvijek gledala svoja posla, vidim ljudi me traže, njima se sviđa, ovi što pričaju. Pa slaje vetar nos. Si, tako je, tako je. Dobro, ne, ja vas pitam zato što... A sad me baš briga, pravo da ti kažem, totalno. Mi nekako, uvijek svi tako kažemo, kao baš me briga, ali negde znam da to pogodi čovjeka u nekom trenutku, mislim sam opet pitan za Save. Možda kad je mlađi. Mi mislite da je to moj problem. Samo još malo sačekaj. Ostarit ću i ja. Tako je, tako je. Pa na to bar mogu da se osnovim ako je to lek. Tačno, tačno, veruj mi. Garaža. Ništa bolje. Radili ste i na festivalima kao umetnički direktor. Jesam. Beovizije i Budvanskog festivala i to mi je bilo jako, jako zabavno. Kako objašnjate ovu situaciju da recimo u Srbiji malte ne da nema nekog muzičkog festivala, takmičarskog nekog... Pa slabo pre ima i muzike, a kao festivala, pa znamo, ovdje imamo neke emisije gdje samo peva, a ovamo nemamo muzike i festivala. Ne, meni je to stvarno bez veze. Ti festivali su bili mnogo dobra stvar.
Oni su preseli nove pevače, nove autore. Tako je. Recimo, prva Beovizija gde sam ja bila umetnički direktor, ne zbog toga što sam bila ja umetnički direktor, nego jednostavno bilo je dobro ponuđenih pesama. Pokojni Toše, pa Željko Samardžić, pa Ana Nikolić, pa Ivana Negativ. Imali smo 4-5 hitova sa festivala. A ovo je sad situacija da svi oni pevaju tuđe hitove, niko nema svoj. Niko nema svoj pesma. Znači, to je u stvari predstavljanje, predstavljanje pevača, a ne muzike i ne pesme. Da, upravo ste, zapravo niko njih ne peva svoju pesmu. Posle kad dođu njihove pesme, onda nemaju toliku pažnju koliko su imali za vreme šova. Tako je, tako je. Niko svoju pesmu ne... Pa da li je to iz finansijskih razloga, znaš? Pa mislim, možda, da. Ali opet kad se nađu sponzori za sve i svašta... Pa to što se ne bi našli za jedan muzički festival. Za jedan muzički festival. Problem je, ja mislim, pre ovaj... Svi kao nema pesama, nema pesama. Ima, evo, doći kod Marine, ima pesama. Ima, ja pa ne, znam... samo kod mene. Dobro, ima tu ko, Braja Aleksandra Milutinović. Pa dobro, ima ih zaista kako, puno. Kako Komarac, ima to, ko sve radi. Raznih ima, da. Ima, da, eto, ja se trudim da ima zapamćam raznih, to. Ima raznih, da. Ovaj, ima malo problema s pamćenjem u tom što posebe. Da, ali lepo bi bilo da bude, znaš, ovaj, jedan pop festival. Da, na to sam mislio nešto. Ali to je Beogradsko malo proleće. Malo alternative, da. Koje je nekada postojalo. Naravno, jeste. Ne more se pevi šlageri, okej, okay, ali... Ne, ili taj Mesam, on je bio... A Beovizija, Beovizija je bila najbolja. Jeste, Beovizija je bila dobra. Pa kako ne, to je bio dobro. Odlično. Sa nama je večeras naš proslavljeni sportista, moj dobar prijatelj, koji ima super dobre vesti za vas, Aleksandar Šapić. Dobro. Mi smo uz pomoć televizijske magije stvorili ovde na stolu, ti si ukupno donao koliko medalja? 24. Ma ne mogu sve da stanu, pošto je ovaj sto rađen po meni, malo je manji, tako da je, ovaj, mislim da imamo tu negde 20 komada. Dobroveče. Dobroveče. Sad svi znamo za tvoju humanitarnu fondaciju i spremili ste nešto novo i predstavljeno na konferenciji za štampu i onda smo napravili neki dogovor da predstavimo to i ovde i da na neki način se i ja priključim. Ovaj, tako da sam ja rešio da ću i ja sve svoje medalje... Šalim se. Hajde nam objasni malo o čemu se radi. Evo, prvo ovde, kada sam poslednji put bio, tad je humanitarna fondacija Novi Beograd praktično tek bila u začeću. To je bilo vreme onog plesa. I, tako je, da. Tada smo pričali o humanitarnoj fondaciji koja je tek osnovana i nadali smo se da ćemo biti u prilici da pomažemo pre svega deci, onda i mnogim drugim ljudima, da ćemo uspeti da vratimo tu neku veru u humanitarni rad, jer znamo svi da je bilo par nesrećnih akcija i tako dalje. Ovde je sajt budihuman.rs. U roku od godinu i po dana od tog mog posljednjeg gostovanja do danas smo uspeli da prikupimo preko 1.200.000 eura, da pomognemo preko 40 euro. Ono što je zanimljivo, na ovom sajtu čovjek može da prati tačno koliko novca je prikupljeno. Recimo, u ovom momentu imamo 63 dece, 33 odraslih, 8 ustanova, 7 udruženja. Svakome su naša vrata otvorena. Naš slogan i glas je ta jednaka šansa za sve, a to je da ne morate poznajete nikog iz javnog života. Znate dobro kako su se te akcije radile, da ipak neko iz medija je morao da vam pomogne. Kogod ima bilo koju vrstu tog zdravstvenog problema, kažem, pre svega smo okrenuti ka deci, može da dođe u humanitarnu fondaciju Novi Beograd i da jednostavno u roku od 7 dana dobije svoj profil, svoj SMS broj, račun dinarski, devizni i da bude... I potpunu kontrolu i transparentnost. Tako i da svaki novca. Dinar možete da pratite koji uplatite. Mislim da u stvari je to naša najveća prednost, to je što smo mi kao u jednom velikom izlogu, ne postoji jedna stvar koju vi ne možete da pratite. Ono sada što je važno da smo mi pokušali, pošto smo zaista dobili veliko poverenje ljudi, mi smo blizu milion poruka sada primljenih, a 500.000 različitih ljudi je nama ukazalo poverenje. Ja ne znam da li postoji organizacija u državi koja veruje 500.000 ljudi. Znači, 500.000 mislim ljudi da nije nama... dobro da postavljaš to pitanje u ovom trenutku. Znači. Nije dobro, da. Ja onako kažem, nije... U svakom slučaju, jako je važno ta odgovornost koju u ovom momentu imamo i pre jednu godinu dana ja sam doneo odluku da sve svoje medalje osvojene u karijeri sa najvećih takmičenja, nisam baš bukvalno sve, jer ove druge su manje vredne i važne, odlučio da dam humanitarne svrhe i onda sam želeo da napravim prosto, da pokušam opet i tu sistemski nešto da uradimo. Jer bilo je puno u našem društvu tih nekih akcija pojedinačnih, kao što je bilo i ranije akcija humanitarnih, pa smo mi sa fondacijom to nekako objedinili.
I radili smo taj sajt nekoliko meseci, kaže, moja odluka je stara. Pitanje je, da, mi smo ovdje išlo i za nas. Išlo i iza je tako, iza je išlo. Pitanje su javne licitacije. To će da bude, evo, još, sad ću baš da objasnim. Znači, mi ćemo, praktično će, moje sve medalje će biti stavljene od danas, su praktično postavljene na javnu licitaciju. Pustit ćemo par meseci da prođe da bi što veći broj ljudi mogao da zna. Datum će moći ljudi da prate. Postoje početne cene koje mogu da vide na sajtu. Sav novac koji se tu prikupio tih licitacija, onaj ko je kupio medalju, odlučuje da će da jednom detetu, da podeli na ostalo djecu i tako dalje. Pošto vidim da nešto, kada ti kažeš sve moje medalje, to sad nekako zvuči suviše onako lagano. Počinješ od dve iz juniorske konkurencije, ako se ne varam. Sad ja ovdje imam neki spisak, ako sam nešto propustio, ti me ispravi. 2005. zlato, 2008. zlato, u pitanju svjetska liga, 2001. srebro, 2007. zlato, 2003. bronza, najbolji strelac prvenstva, 7x8, koliko, ne znam ni ja. Reci koliko zlata imaš sa evropskih, olimpijske medalje su tu isto. Tu su tri olimpijske, 5 svjetskih, 5 evropskih, 5 svjetskih liga, svjetski kupovi, znači sa svih najvećih svjetskih takmičenja koje postoje. Mislim, ja poštujem njegovu skromnost, ali moraš malo sada da mi daš kredita ovdje. Mislim, ja mišljam sam ja što je da kažem što mislim je jako važno i želeo bi eto da iskoristim ovu priliku da moja karijera je prošla i danas su neki novi momci kojima, za koje navijamo i aplaudiramo i bili su skoro kod tebe. Evo i ovom priliku da im pozdravim i da im čestitam na osvojenoj tituli prvaka Evrope, ali teo sam nešto drugo da uradim, iskreno da budem s ovom akcijom. Od kada sam ušao u taj ceo humanitarni rad i od kad se bavim time aktivno posljednjih eto godinu i po dana, dve, i ranije sam učestvovao u mnogim akcijama, ali na ovaj način ne. Zaista toga što sam se nagledao te dece, tih problema, po nekoliko dana ne mogu da se oporavim nakon kontakta sa tom decom pre svega. I u jednom momentu sam shvatio da jedan ljudski život, dečji život, jednostavno nema vrednost. Sve te naše materne stvari, stvari koje su nama, imaju neku posebnu vrednost. Znate, ja, osim moje dece, ovo je najvrednije što imam u životu. Ali upravo sam teo da pokažem da ne postoji ništa vrednije od jednog života. Dečijeg ili ljudskog. Ne postoji. I pokušao sam eto svojim primjerom da možda isprovociram još nekoga, da možda motivišem još nekoga, da pokušamo da otvorimo jednu novu eru kako javnih ličnosti, tako i običnih ljudi koji bi možda želeli da na taj način pomognu, a u stvari, opet kažem, suština jeste ta da shvatimo, kada uđete u sve to, shvatite ono da ste živi i zdravi i da sve mi probleme koje imamo na dnevnom nivou zaista su onako ne postoje u odnosu na probleme koje imaju ti ljudi, ta deca i jednostavno tu nisam, prosto je to na mene toliko snažan ostavilo utisak da sam želeo da uradim, ono, da dam najbolje od sebe. Ovo je najbolje od mene. Definitivno najbolje na svijetu, ali ja i sad. Dobro, sad ću ja djelovati kao neka stipsa, ali... Ali imam neke dvije, neku bronzu iz 81. I neku zlato iz 82. Ali mi smo napravili jedan dogovor da sve poklone koje ja dobijam u ovoj emisiji, od prošle epizode, pa u buduće. Znači, svaki poklon koji ja dobijem od mojih gostiju ide direktno na licitaciju. I, a možda i neki koji sam dobio ranije, tu još pregovaramo. Šalim se. U svakom slučaju... Da, mi ćemo imati različitosti. Učestovat ćemo u tome, da. Od sporta, preko umetnosti, raznorad. Znači, prosto ćemo imati iz svih sfera društva ljudi koji žele na bilo koji način, pevači, glumci, pričam sad o javnim ličnostima, svako ko želi, kada smo mi razgovarali, kod tebe gostuju zaista najeminentnije ličnosti iz svojih oblasti i to možemo sad napraviti im kažemo da je ovdje dobra prilika da ako hoće da nešto humano urade, mogu ovdje odraditi. Ja uvijek uplatim kad vidim da nema treba pomoć. Kako da nađu ljudi sad koji hoće, recimo sa lupa, Marina ima originalni tekst Kukavice, napisan na papiru i hoće da stavi ovdje na licitaciju. Ona samo treba da se javi našoj humanitarnoj fundaciji. Gdje možda nađe broj i to je na sajtu. Budihuman.rs, sve ima tamo. Sve ima informacije. Da nam se javi, mi uzimamo predmet, uzimamo osnovne podatke. Nemojte sada bude se ostero da dajete to. Ne, uvijek ja dajem. I nakon par dana ljudi mogu na sajtu da nađu. Sajt je urađen zaista po najozbiljnijim i većim svjetskim standardima za licitaciju. Znači, ispunjava sve uslove. Zato smo ga toliko dugo i radili. I evo, to je zaista... Prvo bih zaista želio tebi pre svega se zahvalim, jer biti, mislim, bez obzira na sve, ti jesi human i pokazao si to puno puta i mnogi ljudi, ali ovo su stvari koje ja ne mogu da se ne zahvalim
nekome ko je odlučio da u svakoj epizodi svojoj posveti pažnju, da prostora i to je moja to. Valjer, je li mi tu ovo? Moj poklon koji ću ja da dam, da doniram ovdje. Nije? Da. Dobro, ništa, ja sam zamolio ove moje da mi pripreme taj poklon, da valjda će to da stigne do kraja dana. Tako da eto, počeš od tvoje emisije i otvoreno za sve ljude dobre volje da posete naš sajt, da nađu način kako će pomognu. Da li kroz SMS, da li kroz uplatu, da li kroz eventualno neku licitaciju. Eto, nadam se da će ovo malo, što se kaže, probuditi i našu... Je li ima ovdje bar jedna medalja s koje si nekako sporo brisao prašinu dok si se odvajao od nje? Ne znam, tu... Nema jedna medalja sa koje bi sporo brisao prašinu i koju se nadam da će naši ovaj momci da osvoje upravo na ovim olimpijskim igrama. Ja sam sve u životu osvojio što postoji u vaterpolu, nisam nikad osvojio olimpijsko zlato. Moja generacija nije nikad osvojila olimpijsko zlato i onako od srca navijam i želim da to ova generacija uspe. I eto, to je ona medalja koja nema, koja simbolično... Pa ja sam to nešto i rekao Dejanu, da mislim da će vaša generacija kroz njega kao trenera zapravo da osvoji olimpijsku zlatu. Ja se nadam, a što se tiče svih mojih medalja, jednostavno ja sam takav bio dok sam igrao, prilazio sam svakom takmičenju kao da je prvo i posljednje i davo sam onako sve od sebe i utakmicama, tako sam također prilazio i nisam, ne mogu ni jednu dobu, mislim. Evo, stigao je moj poklon. Nekako mi se činilo da je zgodno, pošto je vaterpolo priča. Ja sam od naših reprezentativaca, nakon što su postali prvaci Evrope, kada su gostovali ovdje, na poklon dobio vaterpolo kapicu broj 3 sa potpisima našeg tima. To je ova kapica koju su nosili na prvenstvu u Beogradu. I evo, ja je priložim ovdje za ove medalje, pa vi to stavite da licitirate. I u buduće, sve što dobijem ovdje, ide na sajt. Pa valjda ćemo uspjeti da nešto uradimo dobro. Ja sam spremio 5 pitanja za Acu. Dobro. A 3 stranice mi je statistika njegova. Titule, golovi, ne znam ovo, ne znam ovo. Ali nećemo da nabrojemo to, znam da ti uvijek blago neprijetno. Predlažem da za kraj odigramo ovu igru zajedno koju sam najavio. Šta smo mi uradili? Napravili smo tu, kompjuter izbacuje narodnu poslovicu. Dobro. A mi treba da napravimo neki stih. Na nju da probamo da napišemo strofu neke pesme. Hoćemo li, da probamo? Nemamo muziku. Znam koliko i ti u ovom trenutku, verujem. Da, pa ni ja ne znam više od vas. Nemamo muziku, ali da vidimo. Nemamo, ali da vidimo što imamo. Ko se na mleko opeče i jogurt duva? Recimo, moj burazer noću će te čuva. Naprimjer, može tako nešto. A mama će da ti kuva. A mama će da ti kuva, evo ga, tu smo, to je to. Ajde, ma stek, nije teško. Ali brusu, pa, ajde, vidjet ćemo. Možda napišemo 19 hitova sad. Kako da ne. Puna škola džaka, ni od kuda vrat. Sladak je mali, koli mu je tata. Može. Može to, a? Može. Kolika mu je plata? Kolika mu je plata? Ajde, plata, tata, može. Vrata, tata, plata. Tako je. Taco, nemoj da zabušavaš. Sad prepuštam tebi. Malo sam slabiji. Ko rano rani, dve sreće grabi. Ba rabi nešto. Ova lepo peva kao Novak Gabi. A? Je malo da ubacimo. Sentimenta u priču. Boga mi, braji se drma stolica. Drma. Ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. Ovdje sam. A nekom se to i dopada. Opa, bato, evo ga, bravo, da. Bravo. Samo je upadao nekom si to. Dva put meri, jednom seci. Tri put razmisli, pa onda reci. Može. Može, a? Može. Cove, si tu, bet. Šoram šajke, a Dunavom čeze. Rakija i meze, šta? Pa može to, recimo... Šoram šajke, a Dunavom čeze, da li je Neša prepisivo teze? Recimo. Ja radim pogrešan posao. Očigledno. Ko visoko leti, nisko pada. Ajde. Neka parada, mi se rigla. Ko visoko leti, nisko pada. Kako se zvala ona parada što je bila nešto narodnjaci što pevaju? Folk parada.
folk parada. Da. Koji suko leti, nisko pada, nemoj kakva mala muzika. Da bežiš iz grada. Bravo, kolega. Nemoj mala da bežiš iz grada. Da bežiš iz grada. Ima logike. Ima logike. Hoću ovo da pitam za društvene mreže, ono što mi je zanimljivo, kod Marine, vi niste, vi, što bi rekao Vlado Georgijev. Da, da. Vi niste vi ja na Twitteru. Ja nisam ja, ti nisi. Ja nisam ja, ti nisi da. Ti, mi nismo mi. Mi nismo mi. Da, ima neka Marina Tucaković, ali to zapravo neki jeste vaš fan vodi. Jeste to jedan moj veliki fan iz Jajice, jedan fenomenalan, pametan momak. Mi bukvalno je, kažem, koga ja i ne znam, samo se dopisujem da. S njim. Sad smo se dogovorili, doći će on u Beograd i prepustit će mi sve to, možda misli na što će to da liči. Što pa možda bude dobro, ali dalje će on ipak tu da vodi glavnu reč. Bukvalno mi je ušlo, znaš, ono, na ne, više... Ne, liči na vas, da, mnogi su, da. Evo, ovi moji scenari pa, su dobro, se dopisuju, sve misle liči, da, ste, ali... da ste vi. Ali, da. 27 godina čak ima. Čak i ne liči, likom, ne. Ali izuzetno duhovit, pametan, dobronameran. Ne volim ljude koji nisu dobri, stvarno. Dobrota je stvarno luksus, po meni uvijek bila. O, da. Časna reč. Ovaj, tako da on jednostavno osjetio potrebu da razgovara sa nekim ljudima. Ja ne umem kompjuter ni da upalim. Ne, pristojan je, stvarno pristojan. Divan. Ne, mislim, ja jednostavno, mene tuđi životi ne zanimaju. Ja kažem, ne zanima me ni svoj, časla reč. A kamo li tuđi život? A pogotovo da se ja dopisujem, pa nemam ja vremena za to. Pa dobro, joj, kad imam vremena, blenem u jednu tačku, meni nema lepše rekreacije od toga, bre. Pa lepo. Časla reč. Pa dobro, ja... čovjek radi ono što mu prija, to je. Pa ne, znaš ja smo u kontaktu sa... personalno na Twitteru. To tako je. Da, ovaj, to nisam ja, a u stvari sam ja, a pa, uskoro ću biti ja, ali neću biti ja. Kaže me, Vlado Georgijev, ti nisi ti, ja nisam ja. Mi nismo mi. Tako je, to. To je to. Aco, ti nastavljaš to sve tamo. Da, ja sam onako, ne preterujem, ali tu sam. U principu, eto, neke aktualne stvari nekad prokomentarišem. Uglavnom, govorim onome što ja radim na opštini, opštini Novi Beograd, u humanitarnoj fondaciji, to je to. Da, malo sam i prinuđen i to je dobar savjet za vas, da znate, kad počnete baš vi da tweetujete, dobro. Ovaj, onda će svi vaši tweetovi završavati na naslovnim stranama okay. Uz interpretaciju ovih novinara kako su oni to doživjeli. Mm. Tako da ovaj, budite obazrivi, ja sam sve svoje tweetove sveo na najavu emisije. Tako je. Petak 22, to je to. I, osim ako se malo nešto posvađam, pa treba se vređamo, ali dobro. A dobro, malo. Da, i na Facebooku nisam ja, da se zna, samo tamo neki Ivan Ivanović, to je Siniša. Da, Siniša dečko vodi taj profil. Juj, moj se zove Siniša. E, ozbiljno. Bajke mi. Nije istina. Bajke mi, Siniša. Ono šar crni, muzičar, to je turista. Nije, ovaj nije muzičar. Ovaj je moj muzičar, da. I lepo radi svoj posao, ali čisto da ljudi znaju, pošto nekad se oni raspravljaju sa njim, čovjek nije kriv ni zašto stvarno. Činilo mu se kao dobra ideja pre 5 godina da vodi moj profil, nije mogu ni da znao kakav će pakao to se pretvori. Moram ti reći jednu stvar, ne znam koliko to ima veze, da ovaj, spremam jedan zapravo song za jedan film koji čiji je producent i glavni ono scenarist Boki 13. O, ozbiljno. Da, on je, ali najozbiljnije ti kažem. Pa što su tačno htjeli od mene tu? A, ne, ne, ne. On je prošao, ovaj, taj film je prošao u Evropskoj uniji, odobreno je, a Boki je umeđu vremenu postao predsjednik međunarodne organizacije za ljudska prava i počasni građanin par nekih zemalja. Biće to nešto jako zanimljivo, ništa patetično, o tom potom. Da. Naprotiv, biće veselo, ali eto, da kažem da i to će biti jedna vrsta ja mogu humanosti. Da vam, ja mogu da vam kažem ovaj da ste vi uvijek dobrodošli ovdje. Dobro, hvala. Kad god. Yeah. Hvala. On i ja imamo neku dugu istoriju, tako nema da. Nema veze, ali... Ne, ne, ba, treba, ja ću pomoći svaku humanitarnu akciju, samo se ne srećem sa njim ili njom, ako je moguće. To je, mada meni lično svejedno da li on ili ona, ne primim pitanje. I da otkrijemo još jednu malu misteriju, da bih ja bio vidljiv iza ovih medalja. Morali smo dva jastuka da stavimo. Inače bi to u suprotnom izgledalo ovako. Bilo bi dosta čudno. Uvijek se naslonim ovde. I naravno, izvinjam se Barancu, ovo su njegovi jastučići kad čita vesti. Ovaj, nisam ništa radio, da znaš, sve je pod kontrolom. Vraćam toplo taman za sutra za vesti u 6. Mnogo hvala što bili moji gosti večeras. Hvala tebi. Volim dobar provod, Ivan. Ja se nadam da je bio dobar provod. Meni je bio dobar provod. Super, to ti kažem.
Krivo mi je samo što nismo malo bolje uslove imali, da nas gleda manje ljudi, bolje bi se zezali. Ali, mnogo hvala što ste bili moji gosti, zaista. Želim dobro zdravlje oboma, puno uspeha u svemu što budete radili, za što god se odlučite. Još jednom, zaista moram da izrazim svoje divljenje prema ome što si ti uradio. Ja znam za ovo već nekih 10 dana i dalje ne mogu da dođem sebi. Čak sam teo da marnem jednu sa svetskog prvenstva zlatno, ali ajde sad kao nema smisla. Zaista pozivam sve ljude koji imaju neki predmet koji bi mogao da bude zanimljiv, da ga prosto daju humanitarne svrhe i učine neko dobro delo, kao što je Aca rekao. Život je veći od svih nas i od svega što smo u njemu napravili. Puno vam hvala. Želim vam dobar vikend, provedite ga sa svojim porodicama, uživajte u njemu. Mi se vidimo u ponedjeljak u 22 večer sa Ivanom Ivanovićem na Prvoj. Laku noć. Idemo na izbore zato što smatram da je važno da Srbija ima neprekidni tok ozbiljnih, odgovornih i teških reformi do 2020. godine i da završimo svoj posao pre ulaska u Evropsku uniju. Odnosno, pre odluke zemalja Evropske unije da li žele da nas prime ili ne. Htio bih još jednom da vas podsjetim na našu akciju Bebama u pomoć 4373. Priskočite Bebama u pomoć 4373. Večeras imamo sjajne goste, sa nama će biti Marina Tucaković i Aleksandar Šapić. Za 3 sekunde ovde. Pa? Pa, konačno. Konačno, konačno, da. Trebalo ovo mnogo ranije da se desi, ali... Dobro, jurili smo se, pa se nismo stigli. Tako pa i to što kažeš, i to što kažeš. To je ovaj, meni tu je najbitnije da niko nije rekao ne, nikada. Naravno. To je dobra stvar. Naravno. Ja sam ovaj nešto, imao sam medijima sada, ovo vidim, ima, da. Stradili nešto s miligramom novo, pa suda, ali ja sam nešto bio u fuzonu, zaslužuje vaša karijera i vi jedan pravi intervju, pa rekao, ajde, da budete da gosti kažeš ovde. I onako bi je to bila namera odavno. Dobro, hvala. U velikom zadovoljstvu što ste konačno tu. I meni. Izgledate, ako smijem da primetim svaka čast. Hvala, hvala. Niste pali što dobro. Čuti, to nemoj je... Kako da kažeš, treba i da odam odavde. Ne, izlazimo ovako da se isprtimo. To je, Jer ja sam za to stručan. To nam je sigurica. Ja sam htio da mi večeras pričamo o vašoj profesiji dobro. I o vašoj karijeri. Može. Ali hajde prvo da počnemo sada od ovoga što radite. Kakva je situacija tamo? U zvezdama ovim i to, stolice rade, ja to pitam svakog koji je Harijs kada bio, bi su me rade stolice. Da, stolice rade i moram ti priznati da je meni jako lepo tamo, bar malo izađem iz kuće, pošto sam ja uglavnom kod kuće i za onim mojim CD-om, kasetofonom, kako li se već zove, tako da to je jedno fino druženje. Drugo, ipak negde, znaš, Dobro, znači tu ekipu, dobro mi je ekipa. Tako, ekipu znam, ekipa je savršena. Drugo, mene uvek zanima što se dešava, uvek me je zanimalo. I ti mladi ljudi, uvek sam pratila i Zvezde Granda i sad me zanima, eto, da vidim čisto šta se nudi. Dobro, vam je posao takav i morate prosto da znate ko šta može. Pa jeste primetili tu nekoga, pa da ste ga nešto pozvali mu dati neku, mislim, date, prodate nas kako to ide, ali... Pa znaš šta, oni svi imaju ugovor sa Pinkom, tako da ja ne mogu nikog od njih da pozovem lično i da kažem, ej, mala, ti mi se sviđaš, ej, mali, ali sigurno ih ima... Dobro, možete kažete njima, pa oni kontaktiraju... Ali, njima mogu, da, pa sad da vidimo koliko će biti raspoloženi, koliko i oni mogu sve to da postignu. Koga će ako neće kod vas? Ne, ali znaš šta, ali ima ih, ima puno tih koji su stvarno talentovni, po mom mišljenju, i par devojaka i par mladića, tako da, a u suštini je najvažnije napraviti jednu zvezdu. Pa jeste, da. Mi smo nešto razgovarali o tome. Jedno, ali vredno. I to je mnogo zezmito. Jel mislite vi da te emisije, sad ovo ću reći, nevezano, ne mislim samo na Zvezde Pinka, mislim uopšte. I na Zvezde Grande i na sve muzičke show programe, koliko su i da li su devalvirali muzičku scenu kod nas? Znaš sa tolikom produkcijom, tolikim proizvodnjom pevača. Ja apsolutno mislim da jesu. Apsolutno mislim da jesu. U početku to je bilo znači ono svima interesantno i svi su na to ono što kažu u Srbiji, ko ne zna šta će, on će da peva i da bude taksista otprilike. Tako je. Okej. Ti ni voditelj. To je teško. Pazi, s jedne strane to je stvarno... Ja ne znam pevam, ja sam morao budem taksista. Nisam imao opcije sa pevanjem. Ima i puno koji ne znaju da pevaju. Pa da, ali meni ovi moji nisu te li pomognu, da znate. Pa, nisi došao na pravo mesto, evo ja možda... Evo da govorit ćemo se nešto. Važi. Znaš šta, s jedne strane to je sjajna prilika da neko pokaže šta zna. Međutim, stvarno ih je puno. Ja razumem da se ta takmičenja dešavaju s vremena na vreme.
A mislim da je čisto teorijski, pre svega nemoguće jednom godišnje napraviti. Pa nemoguće pa jednom godišnje jednog pevača, jednu zvezdu. Kamo li 10, 15, 20. Evo, pogledaj ti unazad, jeste rodila neka nova zvezda? Mislim, možda sem tog miligrama koje je zaista napravio nešto... Da, to je projekat drugog tipa. Projekat, tako je, drugog i drugog tipa. Ovako, svi oni rade, svi imaju uspeha, neke povremene hitove, ali da se rodila neka velika zvezda, kao što su, ne znam, Brena, Ceca, pa čak i Čola, Karleuša. Tako je Karleuša. Naravno, why not, why not, pa jeste. Ona se ponovo rodila sada. Da, pa dobro, dobro je to, dobro je da možeš ponovo da se rodiš. Tako da, žalostno je što nikako da vidimo jednu novu veliku zvezdu. Pa da, evo sad kad ste me tako pitali, prvo sam nekako da izvučem, pa tu ne pada mi niko na prvu loptu na pamet. Niko, ne, apsolutno niko. A ne bih sada nekog zaboravim pa da vam sretem na ulici pa mi kaže... Ne, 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 pazi, ima ih zaista puno koji su se pojavili i super rade. I zarađuju, i slušaju im se pesme. Ali aj, nek jedan ode da napuni arenu. Pa dobro, da. To su neka naša merila, stare gade, znaš, da praviš koncerte. Da, oni koji pune arenu, svi rade preko 20 godina, koliko sam ja primetio. Čast i sa zecima, recimo miligram ne. Dobro, miligram da, on jedini ima kraću karijeru. Odnosno je drugi, ali ajde kažemo Vlado Georgijev, Željko Joksimović, to su ljudi koji su već preko 20 godina na sceni. Tako je, tako je, Haris. Svakako nisu mladi talenti više. Da, Haris, naravno. Tako da, dobro, pravo ste. Ništa, pa onda nastavit ćemo i da radimo te show programe, da budemo sigurni da se neće pojaviti neka zvezda. Zašto okvarimo sada tradiciju? Ne, ne, ja bih volao da se pojavim, stvarno. Tekstopisci. Kolege. Da, ja sam upoznao nekoliko tekstopisaca i svi su veoma čudni ljudi, ako mogu tako da kažem. Aha. Ne mislim ništa negativno. Ne, u kom smislu? U smislu da se primećuje njihova kreativnost i da... To sve što nose u sebi i što stavljaju na papir, onako u životu može se primiti u njihovom ponašanju, načinu na koji govore, ponekad malo, kao i kod nas voditelja, kao da neka lično pregorela malo. Dobro, imaju svoj identitet, naravno, osobenost. Tako da je, ali mene taj posao veoma fascinira. Ja verujem da postoje ljudi koji se dele na one koji slušaju muziku i one koji slušaju tekstove. Ja sam više od onih koji slušaju tekstove. Dobro. I zato imam veliko divljenje prema tome što radite. Kako ste se zainteresovali za to i kako vam je palo na pamet to prvi put uradite? I koja je bila prva pesma? Sa čovjeka Smiljana bila. Jeste, to je bila prva pesma, meni to naravno ni na kraj pameti nije bilo. Ja sam završila gimnaziju, pošla sam na ekonomski fakultet, sve vreme sam maštala o tome da budem frizerka. Veruj mi. To mi je bio san. Frizerka ili učiteljica? I desilo se da neki klinci tu iz kraja, ta grupa DAG, znali su me, znali da kao imam peticije iz srpskog, da lepo pišem sastave, nikad poeziju nisam pisala, uglavnom neku prozu i tako. I oni su kao čuli za mene i kao, znaš ti engleski dobro, ajde mi kao imamo neku, to je bili nešto, prodmislio znešen Jan, taj fazon, akustičari, da probaš da ti uradiš tekst na muziku. I ja sam stvarno ono kao, izvezanja, znaš, ono. A kako to? Zanimljivo. Ja recimo čim neku muziku, ne pada mi na pamet ništa. Šta gađate? Metriku? Šta je tu najbitnije? Pre svega emociju. Prvo emociju, a moraš znati i metriku. Moraš biti muzikalan. Da, moraš da imaš neki sluh, nešto makro, minimum. Naravno, naravno, moraš biti muzikalan. I onda jednostavno, ja sam se u to uključila. To je ispalo nekim ljudima interesantno, jer ja sam naravno uvijek imala neke drugačije filmove u glavi. I onda su počeli da me zovu. Ne znam, to je bio Vojkan Borisavljević, Sanja Ilić, da, onda su tu bili ta neka beogradska proleća. Bila sam jako, jako mlada. Mislim, mlada sam i sad, ali onda sam bila mnogo, mnogo mlada. Za uvijek ste mladi. Za uvijek ste mladi, ne gledajte. Da, da, da. Tako je, tako je. I sad ja se sećam na tom beogradskom proleću, na prvom, prvo na kojem sam ja pojavila, pet mojih nekih tekstova, ja ih svi nećete sad. Koji su pesmi bile? Nećete sad? Pojma nema. Sećate bar izvođače? Ma ne znam, možda je bila Maja Ođuklijeva, Miki Jevremović, bilo onako značajnih izvođača, ne neki onog Lipteri. I ja mislim da je to bilo onako solidno, da to nisu bili zaista, to su bili neki tekstovi, još što ja nisam shvatala ozbiljno, nisam se zanosila time. Ali moje ime i prezime je zvučno. I veruj mi, mnogo, bar u tom početku, dugujem tome Marina, tako je da ne kažem, prezimenu. Naravno. Pa evo ti uzmi ove glumce, svi se ne zovu kako se zovu. Ja mogu pođem od sebe, šta ja se zovem Ivan Ivanović, da se zvao neki Pera Janjić, niko ne bi zapamtio. Jeste. I da znaš da je to negde
urodilo plodom. Ali sami tekstovi vaši, rekli ste da bili su drugačiji od vremena u kome ste radili i u kome ste živeli. Da, drugačiji su se tekstovi tada ono pisali. Najbolje vidim na Zani i na Oliveru Mandiću. Oni su tek došli posle, bila je tu prvo Slađana Milošević, ono kad je njima za sebe. Da. Sve je to bilo negde novo. Ali ja sam uglavnom slušala pop, engleski pop, američki pop. To je uticalo na vas, ne? Naravno, naravno. Ne da sam nešto mažnjavala, ali čovjek se negde inspiriše. Pa dobro, mora malo se mazne. Da. Pa dobro. Kako kaže ono kad citiraju ovog Bregu, ja ne znam da li je to istinilo. Da, ne znam da li je to rekao. Eš pesmu koja ni na šta ne liči. Tako je, tako je. Tu neka lika. Mislim, ja večeras imam jednu vežbu sa mojim stand-up komičarima koji rade ovde sa nama. Izvišćemo, probat ćemo u stvari da izvedemo nešto Amerikanci rade, čija je ovo rečenica. I ajde da prvo njih dvojica siđu, pa ću ja onda da objasnim i vama i gledalcima o čemu se radi. Ajde. Sa nama su ponovo Srđan Dinčić i Aleksandar Perišić. Dobro večer. Ono si par inoč. Ja da? Da, ovaj je crnijom džemperu, ne smije nigde da ode dok se ne javi ovome, da mu kaže da je mama. Malo pa sam pristo kao rekao, idem samo gore jakno, dosta. Veži, gleda. Evo kako to izgleda. Njih dvojica će da zamisle neku situaciju i da povedu razgovor, a onda moraju da izvlače ceduljice na kojima se nalaze vaši stihovi. I u trenutku kada to izvuku, taj vaš stih moraju da iskoriste u toj priči, u toj situaciji. Super. Pa, koja je situacija? Hoćeš ti da nam daš situaciju neku koju... Koja ti je onako bliska srcu na kraju. Može. Evo ti, Srđane, budi ja. Ne, Srđan, ti budi ja, a Perišić neka bude Bane. Pa to je taj stil. Može, a? Ne, ovdje stane. Trebaju nam se... Sad ćemo da izvučemo nekoliko papirića. Ovo je komađioničarski trik. Čekaj, koliko uzimate? 3, 4, 5, zavisi. Zazate, ajde dobro. Opa. Ajde, mi ti ovo loto izvlačenja, šta pokazuješ? Ovo ne traje dugo, traje sad, sad i po. Nije to sad nešto, da ćemo mi da davimo. Može? Kad ste vas dvojica davili? Može. Krećemo. Bane, stani, molim. Može. Peti put mi prekidaš foru aplauzom, nerviraš me. Znači, ja sam za ovih 7 godina stigao da porastem do 190 i ne možeš se uklaviriš kanća. Ivane, meni u ugovoru piše da ja moram da prekidam tvoje fore aplauzom, naročito one koje ne valje. Ti sećaš kad smo počinjali da radimo? Šta sam ja tebi prvo rekao? Sećam se šta sam rekao, pogledao si me u oči i rekao si mi idi dok si mlad, dok imaš vremena za more promjena. Šta si ti uradio? Ostao si da me nerviraš. Bez tebe mi je misija bila drastično bolja. Vidim ja šta ličim zbog tebe. Izgledam kao da duvam lepak iz osnovne škole Trivavi Tasović Lebarnik. Razumeš? Izgledam kao neki Pera Janjić ovde. Drugačije si pričao kad smo počeli. Jeste. Sećaš šta si pričao kad smo počeli? Naravno da se sećam šta sam ja tebi rekao. Šta si rekao? Ljubav ti bi u letu, ma iš, ajde, iš, ajde, iš. Teo si kokoške. Kokoške si teo kad smo počeli ovo da radimo. Bane, sad ovako prema meni. Prvo, ti znaš da između tebe i mene samo jedan dan. Ja sam 21. oktobra, ti si 22. To je jedna jako bitna stvar. Šta ovo je spotlo za rođendan? Šta radiš? Jesu ti prošli put? Hoćete da vam ga dovedem? Kažu, futa, dovedi ga. I došao, Jay, simpatičan, lep, onako. Bio je kolutka na početku karijere, stvarno. Jeste. Da, da, mada on kaže, tek kad sam se pojavio na televiziji, žene su shvatile da sam lep. Pre toga niko nije. Pre toga mi niko nije rekao da sam lep. Naravno, ide to tako i sve je to u redu. I sad futa uzme gitaru, proba ga. Evo, mislim, fenomenalno. I to potpuno drugačije, jedan grad. I tu boju koju niko nije čuo. I boja i taj narodnjački peva, a može i s trilerima i ravno i nekako na gradski fazon. Sad onda ja njega pitam, umiš ti da igraš? Kaže, ja, fenomenalno. Počeo on to. Da si moja devojčica. E, otprilike tako nešto. Počeo da igrao, mi se oduševimo i naravno krenem u rad. I prva pesma je bila to, zar ja da ti brišem suze. To je dobro. Da, što je pevo na mesamo, treću nagradu uzeti. Treću nagradu uzeti. I kad smo kod tih festivala, je li istina da je on imao problema? Je bilo problema zakazati njemu nastup? On nije ni znao da ima problema. Ali veruj mi da nije ni znao da tu ima neki problem. Pošto je Vojkan Borisavljević bio umetnički direktor Mesama i oni su sedeli i njemu se ta pesma mnogo dopala. Ali mi smo mu rekli da je, mislim, dečko Rom i to, ali on kao, ma dobro, nema veze, može to malo teže da ide, ipak su tu uglavnom ovi zabavnjaci, a pošto je pesma fenomenalna, ja ću da probam da ga ubacim i onda je on bio u toj komisiji. Oni se svi oduševili kako peva, kakva pesma, pa ko je, šta je, ma, kaže jedan momak, pa kaže kako, pa, kaže mlad, lep, visok. Plav. Plav, da, prilike, tako nešto i oni ga prime.
Sink je zlog strecio, bilo je gotovo, nisu mogli ništa da kažu, ali je pesma pobedila. A sada naš gost iz Norveške, Jay. Tako je. To je to. Ceca, za njenu karijeru ste bili veoma značajni, napisali ste... Tako je, ona je nešto i pre nas radila, ali od kad je krenula sa Futom i sa mnom i sa Kukavicom i sa ovom čujenom pesmom Šta je to u tvojim venama, Ceca je zaista... Meni je Željko Samardžić rekao da je prihvatanje da peva Viski bilo prelomno u njegovoj karijeri. Pa jeste, pa jeste. Skrenulo u ovoj pravac u kojem je dan danas. Bilo ih je pa Željko Šašić, Gori more, Topa se planine. Ja mislim da imam jedan snimak, mislim da je... Da je baš mesam u pitanju, kako vi dobijate nagradu, a čini mi se da je za njegovu pesmu. Moguće. Pogledamo ako se sad... Ajde, moguće. Najboljim i najuspešnijim autorom tekstova u 1993. godini, ne morate puno da pogađate, mislim da već svi dobro znate, proglašena je pesnikinja koja je ovo četvrti put da dobija Grand Prix. I to Grand Prix Zlatni sabor. U pitanju je Marina Tucaković. Rekli su mi da ja treba da najavim mog večerašnjeg gosta. A moj večerašnji gost biće jedan novi momak, on se zove Željko i otpevaće pesmu Gori more, tope se planine. Marina, čestitamo još jedan put, Željko peva za vas. Gori more, tope se planine. Ovo je neka 93. četvrta, tu ne vidim. Nemoj da biš ti zaista. Pa ja sam bio nešto 4 razred gimnazije, 93. četvrta, tad se pojavila ta pesma. Bila je... Bila je davno. Da, bila je mnogo popularna. Je biste još neku pevača naveli, možda ne znamo koliko je neka vaša sugestija bila ili pesma bitna za njegovu karijeru? Pa dobro, recimo Jana Nikolić, i ona je sa mnom počela. Haviš Džinović nije počeo sa nama, ali u suštini prvi samostalni album jeste uradio, koliko se ja sećam, sa nama, da je bilo sa mnom i sa Futom, Rano je za tugu i Ostaviću neću znati. Da, uf. Tako je. Kuda bolje od toga. Jeste, jeste. Šta ste vi više voljeli da radite? Nekako, imate jednak broj hitova i u zabavnoj i u narodnoj muzici. Da. Čini mi se da više volite zabavno, ali ne bih da ja to govorim umjesto vas. Pa, da ti kažem, ja sam počela sa zabavnom muzikom i mnogo više volim pop muziku nego onu baš čistu folk muziku. Međutim, ja lično mislim da je pisanje tekstova isto i... Pa da, nema to veze. U suštini... Ja sam uvijek pisala ko da pišem za pop muziku. A koga od vaših kolega vi cenite? Postoji neki tekstopisac da vi kad čujete pesmu kažete wow, ovo je dobro urađeno? Pa dobro, Boga mi ima i puno novih, ali naravno volim Merlina, pre svega Gorana Bregovića. O, ozbiljno? Da, pre svega Gorana Bregovića, Merlina, Arsena Dedića, naravno. Duška Trifunovića, Đorđa Balaševića, Boru, Bajagu, Džibonija... A ljudi je kura, da vam je žao što niste radili sa njim, neki pevač. Pa to šta? I jeste i nije, ali u suštini oni za koje je trebalo da radim, za njih sam i radila. Pa ne, ovajde, otkud znam onako što znam, gdje sam... Pa recimo za Bijelo dugme, eto. Žao mi je što nikad ništa nisam radila za Bijelo dugme. Nikad ništa niste radila? Ne. Pa dobro, to možda i nije kasno se ispravio. Bojim se da je kasno. Bojim se da ovaj put nisi pravi. A Džiboni, spomenuli ste Džibonija? Dobro, on je sam sebi ovaj... Da, on je kantautor, ali možda bi bilo lepo da otpeva neku pesmu vašu. Mislim, ja da pišem pesmu, ja bih volio da napišem za Džiboniju neku pesmu. Pa? O, to je moj subjektivni stav, ajde. Zoka je najbolja. Zoka je najbolja, da. Ja sam malo raspitivao i sad čuo sam da ima nekih zanimljivih situacija kad pesma zapne na pola. Konkretno vi ste imali problema sa Nedeljom od Džeja i... Ja i sa ličnom kartom, a puno je bilo takvih slučajeva. Kako rešavate to? Kako ste rešili ličnu kartu? Ne, lična karta, to je zaista događaj. Događaj je rešio. Pa imala sam te, mislim, na tu grčku kompoziciju, fenomenalne strofe po meni i došla sam do refrena, imala sam samo napred, nazad, ništa više. I to je tako jedno mesec dana proba i tad je imao... Čovek, radili smo manje, imali smo više vremena, znači nije niko imao rokove. Kako ću, šta ću? Pojma nema, ali pojma nema. Ma žao mi da sad urodim nešto obično, jer su strofe bile fenomenalne. I u jednom trenutku, ja kažem moje kućne pomoćici, Dušanka, daj molim te vidi, gde mi je lična karta, stalno je zatvoren i sutra moram da idem do banke. I meni klikne u trenutku ta lična karta i dođe ono lična karta, prazna je i ode refren. Lepo. Šta je kvaca kada je pročito? Tako je veze lična karta ima s ovim, a? Da, ne, on je bio odrušen. On isto veruje. A Nedelja?
A nedelja je tako isto bila nedelja kad mi se posle 6 mjeseci desio taj refren. Sve strofe, strofe, a... Refren nikako? Nikako. Je li došao iz nekog nedelja... događaja isto ili... Nije bio nikakav događaj, ali eto tako ta nedelja me povukla. Valjda je neko rekao, e, danas je nedelja i... Je... A jel trčite odmah da zapišete asocije... ili snimite? Kako to funkcioniš? Pa... Trčim, boga mi. Jer ja imam jednog scenaristu koji kaže da mu genijalne ideje padaju na pamet, ali on zaboravi i zapiše i posle zaboravi da pošalje. I meni, koliko puta zaboravim da zapišem. Ili zaboravim gde sam zapisala, to je najgore. Pa... Veruj mi, to je još najgore. Realno to je ozbiljan problem. Ozbiljan. Realno to je ozbiljan problem. Ozbiljan. To je... Je li ima neka vaša pesma na koju ste posebno ponosni? Koju biste slušali i voleli i da je napisao neko drugi? Znam da je teško, napisali ste 4000 pesama i... Mnogo je teško, ali uvek više volim da slušam tuđe pesme, pravo da ti kažem. Ozbiljno? Majke mi. Što, u svojima tražite grešku ili... Pa, ima i toga, ima i toga, uvek mi je bolje što drugi rade. Zašto ja uvek gledam tuđe emisije, samo ne gledam nikada, da. Nikad nisam gledao sebe, ima 2 godine. Što objašnjava zašto emisija izgleda ovako kako izgleda. Ne, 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 ali stvarno volim da slušam. Tuđe pesme i uvek su, ovaj, uvek su mi bolje tuđe pesme nego moje. Možda ste strogi prema sebi mnogo. Jesam. Da, biće, jesam, da znaš. Biće da je to. Da. Mi smo radili jednu rubriku zanimljive činjenice o Marini Tucaković. Ajde. Pa da pogledamo i to. Ajde. Pa smo se spremili za večeras. Ajde, ajde. Ja imam prijatelje Jovo i Coku koji rade zajedno. I ceo život su zajedno. Ja se njima divim. To je bilo fenomenalno. Znaš, kad neke emocije se pretvore u ideje, jedno drugom smo bili ideja. I to je mnogo dobro. Jel vas nikad nije opterećivalo, što ja znam? Ok, idemo dalje. U bilo kom, nemam pojma, da šta ja znam, ono, previše vremena provodite s nekim, ne znam. Ja sam, imam problema u vezama, pa ja sam iskoristio priliku da... Pa dobro, svi imamo problema u vezama. Neki savjet ako može za mene i to. Da, savjet, savjet. Ja 5. dan gledam da pobegnem odmah. Sačekaj još malo, sačekaj još malo. I sve će biti u redu. I sve će biti u redu. Posle 15 godina ti bude bolje. Tako je, tako je, ili bar sve jedno. Zašto ne volite pišete duete? To sam negde čuo, da ne volite duete. Pa ja iskreno mislim da retko koji tekst pisa se voli da piše duete. Kad nam donesu duete, to je, mislim, šta da pričaju sad? Dakle, ja žena tebi reći, žena, ti mi ne muškarac reći. I muškarac. Žena i muškarac uglavnom ne pričaju. Tako je. Normalno, tako je. Kad su zajedno. Tako je. Mnogo, meni je bar uvek teško. Bilo ih je par dobrih, ali mislim da neki drugi ljudi od mene to bolje znaju. A je li istina ono negdje se pisalo da ćete pevati duet sa Cecom i to je, je li to bilo blizu istine? Ne, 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 ne. To je... da li je to bilo? Ne, nije to bilo. Ne, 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 ne. Ne za Cecom. Nije, negdje se nije pisalo, pa rekao, otko znam ne, da li istine. Ne, duet sa Cecom. Da vam posla. Ne biste to... Pa džebre, pa nisam valjda... Poludela. Eto, sad možete da objasnite ovim mojim muzičarima, oni mene stalno teraju da pevam i objašnjavaju, šta te briga, nisi pevač. Sramota me, ne znam da pevam i to je to. Pa dobro, ja znam za tebe, ja sam za tebe, Marija Kalas. Pa dobro, mi je teško biti za mene, Marija Kalas. Pa i to što kaže. Ali za Čeću nisam. Pa do ko jeste? Da, pa da. Veliko, veliko, veliko pa, pitanje. Pa naravno. Je znamo na kraju broj pesama? 3,4,7, koliko? Pa, znaš šta, ja stvarno ne znam tačno, u Sokoju ih ima 3000, ono, registrovanih, ali ja mislim da ih ima sigurno 4-5000. Wow. Wow. Da, to je ozbiljno. Ja se sjećam, jeste ozbiljna dijagnoza. Pisali Ani Kokić, ono, mojne, mojne, da. Jeste. To sam dobro zapamtio. Jeste, jednu, jedinu. Ja sam ju posle neke radila, ali ta je bila uspešna. Ovo je bila predstavljena u emisiji Tabloid na BK televiziji. Ma pozri ti to, ne znam u kom smislu se, to je bilo teško. Ta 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 i ti metriko. Teško, ne, ne, pa to je teško i njoj bilo da izgovori. Mojne, mojne, da, mojne, da, mojne, da, mojne, mojne, da, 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 mojne, da,
Ali znači, ne znam, meni taj tekst bio, možda se pisalo o tom tekstu. To je bio treći put u različitoj deceniji da dižete veliku prašinu nekim tekstom. Ja mislim da vas nisu pustili na miru jedno te četiri nedelje, ako se dobro sećam. Moguće. Kako podnosite... Upljuvali su me od samog početka. Kako reagujete na to? To je... Pa znaš šta, u početku me je to negde malo ono pogađalo, ali sam uvijek gledala svoja posla, vidim ljudi me traže, njima se sviđa, ovi što pričaju. Pa slajeve si, tako je, tako da. Je. Dobro, ne, ja vas pitam zato što... A sad me baš briga, pravo da ti kažem, totalno, totalno. Bili nekako, uvijek svi tako kažemo, kao baš me briga, ali ne... Ne mora da bude, ne mora da bude poklon, ne mora da bude... Kako si mi čestitao? Sećam se, rekao sam ti, srećan ti rođendan i... Nemam ja godine, nemam ni ime, ni prezime. Tako je, nisam. Nisam teo time da ti stajem na žulj. Javiš se i da ćeš mi telefon, niti kažeš godine, niti ime i prezime, ništa ne kažeš, tako je. Računao sam da ti voliš malo više moramo da bude da onako. Moramo da se ozbiljamo. Sad moje mora da se poštuje. Postoji prvi i jedini zakon u TV voditeljstvu. Kako glasi on? To je, čekaj, to je prva godina, to prvi, znači, kaže... A sad mi daj njen broj da mesto tebe ja raskinem sa njom. I to radim mesto tebe. Jate. Što ti radiš? Moraš ti ovo smo meni da raskidaš, jer me više ni žene neće. Razumiješ, vidi nas to ličim, proposa zbog tebe. Što ne mi rekao, pre neki dan priđem, vidim neko na okucu, kao okej, okay, priđem ja u kafani, nisam ni popio ništa, znaš da ja ne pijem. Priđem, no. Okej, okay, ribi, znaš šta mi ona rekla? Kaže. Šta je to u tvojim venama što te tera drugim ženama? Kako vidi, brate? Nadam se da joj nisi rekao šta je. Pa rekao sam još. Slušaj, znaš šta, ako ti nisi zadovoljan mojim uslugama i mojom lojalnošću... Malo je reći nisam zadovoljan. Onda ćemo da se rastanem. Za sam kraj mogu samo da ti kažem jednu stvar. Ne mogu više da zadržim bol, ne pomažu tablete u sav alkohol. Propio sam se pored tebe, brate. Ajde, neki je sa srećom. Hvala. I što se kaže... Do dirni mi kolena, to bi baš voleo. Ostala mi je jedan papirić. Ja nisam tvoj seksi robot. Pa ja li stvarno? Galas. Ovi, dodiri mi kolena sad, kad je bilo ovde. Šta mi Žika rekao kad ste donali tekst? Tako reagovali. Pre svega ja, to kad sam radila, ceo CD je to bio, ja sam znala da je to nešto novo i nešto genijalno i pomereno, ali naravno plašila sam se reakcije ljudi koji su navikli na neki drugi standard. No. I ja sam naravno iskoristila lukavo, oni su, odugovlačila sam, tekstovi su bili gotovi nedelju dana pre njihovog puta u Švedsku, ali ja sam rekla još nešto završavam, još malo nešto i tekstove su dobili pred ulazak u avion. Poslala sam svog taksistu, on im je odneo tekstove i oni su avionu tu čitali i kad išlo ga nije srefio. Potpuno, ej moja dušice i mati bubice, šta je opo, onda majstor za poljubce. Bila je nastavnica, tako? Nastavnica je pre toga bila. Pre toga single, da? Da, single je bio. O da, o ne, pa ne znam, čamac na vodi, pa svašta je nešto bilo. I došli su gore kod Tinija, pokojnog Tinija Varge, koji je bio jedan najboljih producenata tad. I ovaj, bili su očajni. Zvali su me telefonom i rekli, molim te, promeni. Ja sam rekla, ili ništa. Tini mi je rekao da je to fenomenalno. Pa da, i napraviše karijeru ozbiljno. Napraviše ozbiljan posao. A ne mogu da nekako ne posvetim najveći deo razgovora Oliveru Mandiću i radu sa njim. A, on je sam po sebi specifičan tip i takva je njegova karijera. Mislim da niko sa dva albuma nema toliko hitova. Otprilike. Koliko ima on, otprilike, to je zaista nevjerojatno. Vrhunski muzičar. Sve što je ikada snimio bio je hit. Tako je. Vi ste bili dobar deo svega toga. Jesam. I tu je takođe avangarda kratila. Znaš kako je to bilo? Prva pesma je valjda bila Ljulje me nežno, tako? On je to radio za Splitski festival za
ili je to bilo samo nebo znamo. I uvijek mi kaže, to si me ti navukla da ja pevam, nikad nisam teo da pevam. To je bila pesma za Maju Odžakljivu, koja je trebalo da nastupa na Splitskom festivalu. Ja sam došla kod njega, uradila sam taj tekst i ja kažem, bre, Oliška, pevaj ti, bre, vidi kakvu boju imaš glasa, bre. To će biti pun pogodak. I on kako je počeo. Posle nije bilo nazad. Tako je, tako je. Dok nije prestao. Da, dok nije, da, i ne peva već koliko? Na. 20 godina, 25. Ne. Stalno viče, oću. Ne, oni, ja se isto nešto dogovaramo i nagovaramo već godinama i to nikad ne sprovedemo u delo. Prosto je nemoguće. Jer ja imam dupli maler, osim što više ne voli da peva, ne voli da gostuje emisijama. Pa dobro, pa dobro. Mnogo teže meni nego vama da ga nagovorim. Nešto. Da. Ali probajte bar vi. Ali znaš, ono, trebalo srećni. Je da bude, nek se ljuti koliko hoće i on, zvali su ga u žiri ovdje gdje sam ja. Međutim, on je to odbio, nije mu to odgovaralo. Onda mi je neko, nemam pojma ko rekao, ma i bolje što nije, nikad se ne znam, može u jednom trenutku da uvijek skine gaće. Pa da, da nepredvidiv je, da. Što je potpuno nepredvidiv, majke mi moje. Realno jeste, da. Realno. Ali to mu je glavno što budem. Ja sam ga prvi put u životu sam ga sreo ovdje, na ulazu u televiziju. Aha. Zatekao sam ga, dobro, taj izraz nije dozvoljen na televiziji, kako se, ajde kažemo, ljutito obraća nekim ljudima koji su tada vodili televiziju, to bilo pre 5 godina. I onda je sve to prekinuo i meni sam normalno, gdje si, brate, kako si? Ko je tako? Drago mi je, ako je meni velika čast. I onda se ukrenuo i nastavio ovamo sa ovim dranjem. Mislim da je on jedini, ono, autentičan lik. Autentičan i koji je pravio te svetske pesme. Mene sad zanima nekako taj veoma širok dijapazon tekstova, od ozbiljnih ljubavnih tekstova do nekih angažovanih... Tekstopisac opšte prakse. Da, tekstopisac opšte prakse. Uvijek sam se divila, izvini što te prekida ljudima koji imaju svoje melodije, oni to izvodi sami, s tebi pišu tekstove. Ali eto, vidiš, ovo mi je zapalo. Gdje nalazite inspiraciju? Kako odredite tog dana? Da li je, kako se osjećate pa tako pišete ili... E, ali stvarno lepo si me pitao. Ima dana kad stvarno osjećaš da ne možeš ništa da uradiš. Pa bilo to sa nekom inspiracijom ili čak i neka rutina. Puno stvari se dešava rutinski. Ne možeš ti uvijek imati inspiracije. Pa dobro, da. Pa to je potpuno normalno. Ali ima dana kad osjetiš da je to raditi se i onda možda napišeš, možda i potrebi. Da se mešaju pevači u... O, stvarno. Pa naravno. Pogotovo u zadnje vreme. Osjetili su se jako važni. Pa kako izgleda to mešanje? Šta oni preporučuju? Drugu reč za rimu, za onda? Pa ne znam, možda bi moglo ovako, možda onako, tupe. Ko su vam... tupe, majke mi moje, tupe. Ali šta ćeš? Šta ćeš? Ko su vam najlakši, a ko su najteži za saradnju? Pa znaš šta, ima i sva. Ali pazi, to što su teški za saradnju, ipak je to kreativno. Sve što je kreativno, u redu je. Mogu da me... mislim, maltretiraju koliko hoće. Ali kad već to uđe u neki princip, daj da ja budem pametniji od tebe, mislim, se piši sam. Normalno. Je li tako? Šta sad? I uzmi ili ostavi. Od tih koji su zaista kreativni, kad sarađujemo, je Haris, težak, ali kreativan. Mili, jako težak, ali kreativan. To je sve kreativno. Oliver Mandić nikad nije bio takav. Njemu se ili sviđa ili ne. Kao recimo Željko Joksimović. No. On kaže da ili ne. Možda neku reč uvek ja ostavim otvoreno da se promeni. A što se tiče ovih koji su laki, Željko Samardžić, to ne znači da nema mozga, naprotiv. Nema puno mozga i veruje mi. Ceca, ona je tu isto ovako široka, prepušta mi. To je to otprilike. Kako bilo s Karleušom? Je li ona prihvata? Pošto ja nikada nju... Ja sam uvijek volila da pišem za Jelenu. Nisam nikad u priliku da razgovaram sa njom. Tako da ne znam kako... Pa dobro, trebalo je da razgovara sa njom, ali stvarno... Pa ne, nisam imao priliku prosto. Nisam imao priliku, da. Pa znaš što, i ona je zahtevna, i ona, ali ne meša se toliko, i ona mi negde veruje, a ja stvarno volim i za nju da radim, zato što je ona uvijek... Šta ste, vi ste insomniju pisali? Nova, pa ja sam joj radila sve moguće pesme, sve pre toga. Malo je poznato da ima jedna njena pesma koja se meni čak i sviđa. Ajde, kaži, možda je baš moja. A to je s onog albuma koji je izdala za BK Sound. Pa dobro. Da, ona nešto, Moj dragi, ja mislim se tako zove. Vaše, a? Eto, nisam znao. Sivost, ja, eto. Da te ko sneg sa ramena otresi. Jeste. Eto, tako da... I ona je bila fenomenalna pesma što je Mili radio, ko ovu dramu režira. Pa nije baš da znam ceo njen rad. Dobro, evo sad ja da kažem. Da, ludača! Ali je...
Van serijski podatak da ima eto imenjena pesma koja se meni sviđa. Eto, pa naravno. Ja mislim da ja do sada to nikada nisam rekao. Da. Tako da eto da se zna. Pa, vi ste pisali i filmsku muziku. Jesam. Odnosno, pisali ste tekstove za pesme koje su... Da, sa Zoranom Simjanovićem sam sarađivala i to mi je bilo nešto zaista najsimpatičnije. On je u tom segmentu inače da, bog otac. Sok od šljiva, prvi moj susret sa narodnjacima, prvi susret sa glumcima, režiserima koji su mnogo, mnogo zanimljivi od esra. Da, apsolutno. Sigurno. Da. Balkan Express i... To su svi songovi vaši. Da, i nacionalna klasa. Floyd, čuvena numera. Tako, o. Bilo posle još neki film, ono po jedno, dve pesme, ali... Razmišljam možda bolje da se kao iščitao. Jer dok majka tebi diže cenu, ja se kupam u toplom bazenu. Pa po gradu šetam u odelu, dok ti dane provodiš u selu. Učili su tebe oni tvoji kako treba sreća da se kroji. Kakvog momka devojka da vreba, ako dušo, tako ti i treba. Gde si sada, tararara, kad mi dobro ide, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je najbolje. Da ti kažu ko je od nas golja. Ko je golja? Pa ti vidi. Ovo je preteča one izreke sve najgore njoj i njenoj porodici. Tako je. Kad se raskine s devojkom. Da. Normalno da vidiš, ja nosim odelo, kupam se u toplom bazenu. Tako je. U selu, tako je. Moram prije kratku pauzu za reklame, ako je vama to okej. Okay, da nastavimo razgovor. Spremio sam jednu igru koju ćemo zajedno da igramo. Ajde. Pustimo narodnu ovu poslovicu. Dobro. I onda smišljamo stih kako bismo to ubacili u pesmu, recimo. A šta, bez melodije? Bez melodije. Improvizujemo samo stih. Ako može, na brzinu onako. Šta nam pada na pamet? Hajde. Nema brinite, nisam ni ja spreman za ovo, a nisam ne, ne, pisati. Nije mi vas sasvim jasno, ali vidjet ćemo. Pa imamo neku poslovicu, lupo. Dajte neku, izdajte neku poslovicu. Korano rani dve seće grabi. A vi ja treba dodamo stih. Aha. Pa kome šta pade na pamet? To sam da vas pripremio. Imate vremena da se spremite i vidjet ćete ko sve peva vaše pesme. Verovatno nikad niste vidjeli te spotove. Sigurno. I tako, bit će svega, doći nam Jaca Šapić. Na neki način odgovorni ste, kad kažem odgovorni, mislim u pozitivnom smislu, za mnoge velike karijere. Yes. Neki kažu da nije bilo vas i Fute, ne bi bilo ni Džeja. Tako je. Kako je to izgledalo? On je došao sa nekim tipom koji je nešto... Koji je meni donosio garderob. Da. Ozbiljno. Još a Džej mu pravio društvo? Ne. Taj dečko je meni rekao što ja imam jednog Gancija. Čudo je kakva će zvezda da bude. Mislim da ne smete kažete Gancija. Aha. Bez obzira ako citirate da, nije dozvoljeno. Što ja imam jednog dečka koji peva fenomenalno, bit će velika zvezda. Ja kažem, gde si ga sluša, radi negde, jel peva? Ma kaže ovako, kad izađemo u kafanu, mi mu kažemo, ajde, Jay. Meni to dobro zazvučalo, to ime odmah, znaš? Jay, da, jesu. Da, veštice sam ja. Ali rekao, opa, šta zna ovaj, ne bavi se time, da li dobro peva ili ne? Kaže, ovdje znam da to pogodi čoveka u nekom trenutku. Mislim, sam opet pitan za Save. Možda kad je mlađi. Mislite da je to moj problem. Samo još malo sačekaj. Pa ostanit ću ja. Tako je, tako je. Pa na to bar mogu da se osnovim ako je to lek. Tačno, tačno, veruj mi. Garaža. Ništa bolje. Radili ste i na festivalima kao umetnički direktor? Jesam. Beovizije i Budvanskog festivala i to mi je bilo jako, jako zabavno. Kako objašnjate ovu situaciju da recimo u Srbiji malte ne da nema nekog muzičkog festivala, takmičarskog nekog... Slabo pre ima i muzike, a kao festivala, pa znamo, ovdje imamo neke emisije gdje samo peva, a ovamo nemamo muzike i festivala. Nema, meni je to stvarno bez veze. Ti festivali su bili mnogo dobra stvar. Pa oni su predstavili nove pevače, nove autore. Tako je. Recimo, prva Beovizija gdje sam ja bila umetnički direktor, ne zbog toga što sam bila ja umetnički direktor, nego jednostavno... Bilo je dobro ponuđenih pesama, Pokojni Toše, pa Željko Samardžić, pa Ana Nikolić, pa Ivana Negativ. Imali smo 4-5 hitova sa festivala. A ovo je sad situacija da svi oni pevaju tuđe hitove, niko nema svoj. Niko nema svoj pesma. Znači, to je u stvari predstavljanje, predstavljanje pevača, a ne muzike. I ne pesme. Pa upravo ste, zapravo niko njih ne peva svoju pesmu. Poslije kad dođu njihove pesme, onda nemaju toliku pažnju koliko su imali za vreme šova. Tako je. Niko svoju pesmu ne... Pa da li je to iz finansijskih razloga, znaš? Pa mislim, možda, da. Ali opet kad se nađu sponzori za sve i svašta... Pa to, što se ne bi našli za jedan muzički festival. Za jedan muzički festival. Problem je, ja mislim, pre ovaj... Svi kao nema pesama, nema pesama.
Ima, evo, došli kod Marine, ima pesama. Ima, ja ne, znam, samo kod mene. A dobro, ima tu ko, Braja, Aleksandra Milutinović. Pa dobro, ima ih zaista kako puno. Kako Komarac, ima to, ko sve radi. Raznih ima, da. Ima, da, eto, ja se trudim da, da ima zapamćem raznih, to. Ima raznih, da. Ovaj, ima malo problema s pamćenjem o tom što posebno. Da, ali lepo bi bilo da bude, znaš, ovaj, jedan pop festival. Da, na to sam mislio nešto. A, pop. Ali to Beogradsko malo proleće. Malo alternative, da. Koje je nekada postao. Naravno, jeste. Ne mora se pevi šlageri, okej, okay, ali... Ne, ili taj Mesam, on je bio... A Beovizija, Beovizija je bila najbolja. Jeste, Beovizija je bila dobra. Pa kako ne, to je bio dobro. Odlično. Sa nama je večeras naš proslavljeni sportista, moj dobar prijatelj, koji ima super dobre vesti za vas, Aleksandar Šapić. Dobro. Mi smo uz pomoć televizijske magije stvorili ovde na stolu, ti si ukupno donio koliko medalja? 24. 24. Ma ne mogu sve da stanu, pošto ovaj sto rađen po meni, malo je manji. Tako da je, ovaj, mislim da imamo tu negde 20 komada. Dobro večer. Dobro večer. Sad svi znamo za tvoju humanitarnu fondaciju i spremili ste nešto novo i predstavljeno na konferenciji za štampu i onda smo napravili neki dogovor da predstavimo to i ovde i da na neki način se i ja priključim. Ovaj, tako da sam ja rešio da ću i ja sve svoje medalje... Šalim se. Ovaj, hajde nam objasni malo o čemu se radi. Evo, ovaj, prvo ovde, kada sam ovaj, poslednji put bio, tad je Humanitarna fondacija Novi Beograd praktično tek bilo u začeću, to je bilo vremenog plesa. I, tako je, da. Tada smo pričali o Humanitarnoj fondaciji koja je tek osnovana i nadali smo se da ćemo biti u prilici da pomažemo pre svega deci, onda i mnogim drugim ljudima, da ćemo uspeti da vratimo tu neku veru u humanitarni rad, jer znamo svi da je bilo par nesrećnih akcija i tako dalje. Ovde je sajt budihuman.rs. U roku od godinu i po dana od tog mog posljednjeg gostovanja do danas smo uspeli da prikupimo preko 1.200.000 eura, da pomognemo preko 40 euro. Ono što je zanimljivo, na ovom sajtu čovjek može da prati tačno koliko novca je prikupljeno. Recimo, u jednom momentu imamo 63 dece, 33 odraslih, 8 ustanova, 7 udruženja. Svakome su naša vrata otvorena. Naš slogan i glas je ta jednaka šansa za sve, a to je da ne morate poznajete nikog iz javnog života. Znate dobro kako su se te akcije radile, da ipak neko iz medija je morao da vam pomogne. Kogod ima bilo koju vrstu tog zdravstvenog problema, kažem, pre svega smo okrenuti ka deci, može da dođe u Humanitarnu fondaciju Novi Beograd i da jednostavno u roku od 7 dana dobije svoj profil, svoj SMS broj, račun dinarski, devizni i da i bude... I potpunu kontrolu i transparentnost. Tako i da svaki novca. Dinar možete da pratite koji uplatite. Mislim da u stvari je to naša najveća prednost, to je što smo mi kao u jednom velikom izlogu, ne postoji jedna stvar koju vi ne možete da pratite. Ono sada što je važno da smo mi pokušali, pošto smo zaista dobili veliko poverenje ljudi, mi smo blizu milion poruka sada primljenih, a 500.000 različitih ljudi je nama ukazalo poverenje. Ja ne znam da li postoji organizacija u državi koja veruje 500.000 ljudi. Znači, 500.000 mislim ljudi da nije nama... dobro da postavljaš to pitanje u ovom trenutku. Znači. Nije dobro, ja onako kažem, nije... U svakom slučaju, jako je važno ta odgovornost koju u ovom momentu imamo i pre jednog godinu dana ja sam donao odluku da sve svoje medalje osvojene u karijeri sa najvećih takmičenja, nisam baš bukvalno sve, jer ove druge su manje vredne i važne, odlučio da dam humanitarne svrhe i onda sam želeo da napravim prosto, da pokušam opet i tu sistemski nešto da uradim. Jer bilo je puno u našoj, u našem društvu tih nekih akcija pojedinačnih, kao što je bilo i ranije akcija humanitarnih, pa smo mi sa fondacijom to nekako objedinili. I radili smo taj sajt nekoliko meseci, kaže, moja odluka je stara... Pitanje je da, mi smo ovde išlo i za nas. Išlo iza je išlo... Pitanje su javne licitacije to za... To će da bude, evo, još, sad ću baš da objasnim. Znači, mi ćemo, praktično će, moje sve medalje će biti stavljene od danas su praktično postavljene na javnu licitaciju. Pustit ćemo par meseci da prođe da bi što veći broj ljudi mogao da zna. Datum će moći ljudi da prate. Postoje početne cene koje mogu da vide na sajtu. Sav novac koji se tu prikupio tih licitacija, onaj ko je kupio medalju, odlučuje da će da jednom detetu, da podeli da na ostalo decu više, i tako dalje. Da. Tako je. Pošto vidim da nešto, ovaj, kada ti kažeš sve moje medalje, to sad nekako zvuči ovaj, suviše onako da. Lagano. Počinješ od dve iz juniorske konkurencije, ako se ne varam, sad ja ovdje imam neki da. Spisak, ako sam nešto propustio, ti me ispravi. Da.
2005. zlato, 2008. zlato, u pitanju svetska liga, 2001. srebro, 2007. zlato, 2003. bronza, najbolji strelac prvenstva, 7x8, koliko, ne znam ni ja. Dobro, reci koliko zlata imaš sa evropskih, olimpijske medalje su to isto. Tu su tri olimpijske, pet svetskih, pet evropskih, pet svetskih liga, svetski kupovi, znači sa svih najvećih svetskih takmičenja koje postoje. Mislim, ja poštujem njegovu skromnost, ali moraš malo sada da mi daš kredita ovde. Mislim, ja mišljam sam ja što je da kažem što mislim je jako važno i želeo bi eto da iskoristim ovu priliku da moja karijera je prošla i danas su neki novi momci kojima, za koje navijamo i aplaudiramo i bili su skoro kod tebe evo, i ovom priliku da im pozdravim i da im čestitam na osvojenoj tituli prvaka Evrope, ali teo sam nešto drugo da uradim, iskreno da budem s ovom akcijom. Od kada sam ušao u taj ceo humanitarni rad i od kada se bavim time aktivno posljednjih eto godinu i po dana, dve, i ranije sam učestvovao u mnogim akcijama, ali na ovaj način ne. Zaista toga što sam se nagledao te dece, tih problema, po nekoliko dana ne mogu da se oporavim nakon kontakta sa tom decom pre svega. I u jednom momentu sam shvatio da jedan ljudski život, dečji život, jednostavno nema vrednost. Sve te naše materne stvari, stvari koje su nama, imaju neku posebnu vrednost. Znate, ja, osim moje dece, ovo je najvrednije što imam u životu. Ali upravo sam teo da pokažem da ne postoji ništa vrednije od jednog života. Dečijeg ili ljudskog. Ne postoji. I pokušao sam, eto, svojim primjerom da možda isprovociram još nekoga, da možda motivišem još nekoga, da pokušamo da otvorimo jednu novu eru, kako javnih ličnosti, tako i običnih ljudi, koji bi možda želeli da na taj način pomognu, a u stvari, opet kažem, suština jeste ta da shvatimo, kada uđete u sve to, shvatite ono da ste živi i zdravi i da sve mi probleme koje imamo na dnevnom nivou zaista su onako ne postoje u odnosu na probleme koje imaju ti ljudi, ta deca i jednostavno tu nisam, prosto je to na mene toliko snažan ostavilo utisak da sam želeo da uradim ono, da dam najbolje od sebe. Ovo je najbolje od mene. Definitivno najbolje na svijetu, ali ja i sam. Dobro, sad ću ja djelovati kao neka stipsa, ali... Dobro, ali imam neke dve, neko bronzo iz 81. I neko zlato iz 82. Ali mi smo napravili jedan dogovor da sve poklone koje ja dobijam u ovoj emisiji, od prošle epizode, pa u buduće. Znači, svaki poklon koji ja dobijem od mojih gostiju ide direktno na licitaciju. I, a možda i neki koji sam dobio ranije, tu još pregovaramo. Šalim se. U svakom slučaju... Da, mi ćemo imati različitosti. Učestovat ćemo u tome, da. Od sporta, preko umetnosti, raznorad... Znači, prosto ćemo imati iz svih sfera društva ljudi koji žele na bilo koji način... pevači, glumci, pričam sad o javnim ličnostima, svako ko želi, kada smo mi razgovarali, kod tebe gostuju zaista najeminentnije ličnosti iz svojih oblasti i to sad... Možemo sad napredim, kažemo da je ovde dobra prilika da ako hoće da nešto humano urade, mogu ovde... Ja ovde kuplatim kad vidim da nema treba pomoć. Kako da nađu ljudi sad koji hoće, recimo sa lupa, Marina ima originalni tekst Kukavice, napisan na papiru i hoće da stavi ovde na licitaciju. Ona samo treba da se javi našoj humanitarnoj fundaciji. Gdje možda nađe broj i to je na sajtu. Budihuman.rs, sve ima tamo. Sve ima informacije. Da nam se javi, mi uzimamo predmet, uzimamo osnovne podatke. Nemojte sad da bude se ostero da dajete to. Ne, uvijek ja dajem. I nakon par dana ljudi mogu na sajtu da nađu. Sajt je urađen zaista po najozbiljnijim i većim svetskim standardima za licitaciju, znači ispunjava sve uslove, zato smo ga toliko dugo i radili. I evo, to je zaista... Prvo bih zaista želeo tebi pre svega se zahvalim, jer biti, mislim, bez obzira na sve, ti jesi human i pokazao si to puno puta i mnogi ljudi, ali ovo su stvari koje ja ne mogu da se ne zahvalim nekome koji je odlučio da u svakoj epizodi svojoj posveti pažnju, da prostora i to je moja to. Bane, jel mi tu ovo? Moj poklon koji ću ja da dam, da doniram ovdje. Nije? Da. Dobro, ništa, ja sam zamolio ove moje da mi pripreme taj poklon, da valjda će to da stigne do kraja dana. Tako da eto, počeš od tvoje emisije i otvoreno za sve ljude dobre volje da posete naš sajt, da nađu način kako će pomognu. Da li kroz SMS, da li kroz uplatu, da li kroz eventualno neku licitaciju. Eto, nadam se da će ovo malo, što se kaže, probuditi i našu... Je li ima ovdje bar jedna medalja s koje si nekako sporo brisao prašinu dok si se odvajao od nje? Ne znam, tu... Nema jedna medalja sa koje bi
sporo brisao prašinu i koji se nadam da će naši ovaj, momci da osvoje upravo na ovim olimpijskim igrama. Ja sam sve u životu osvojio što postoji u vaterpolu, nisam nikad osvojio olimpijsko zlato, moja generacija nije nikad osvojila olimpijsko zlato i onako od srca navijam i želim da to ova generacija uspe i eto, to je ona medalja koja nema, koja simbolično... Pa ja sam to nešto i rekao Dejanu, da mislim da će vaša generacija kroz njega kao trenera zapravo dosvojiti olimpijsko zlato. Ja se nadam, a što se tiče svih mojih medalja, jednostavno ja sam takav bio dok sam igrao, prilazio sam svakom takmičenju kao da je prvo i poslednje i davo sam onako sve od sebe i utakmicama, tako sam također prilazio i nisam, ne mogu ni jednu dobu, mislim. Evo, stigao je moj poklon. Nekako mi se činilo da je zgodno, pošto je vaterpolo priča, ja sam od naših reprezentativaca, nakon što su postavili... Dobrodošli! Dobrodošli u moj skromni show. Jeste dobro? Nasmejani, dobro raspoloženi. Super, eto prilike da to pokvarim. Proleće je stiglo pre vremena i u Srbiji cvetaju ljubičice. A, bit će i visibaba ako bude kasno na penziju. Mada ne kasni, sad je na vreme, jel tako? Ima neki penzioner ovde? Je kasni ili ne kasni? Ne kasni. Sve na vreme. A je li dovoljno? Dovoljno. Žao mi je, ja vas čujem da govorite dovoljno. Isključite mikrofone publici. Znači dovoljno je, to mi je drago da čujem. Stručnjaci kažu da je prisustvo Dabrova u Drini dokaz da je voda čista. Nije čista, puna je Dabrova. Vijest koja je preokupirala ove svetske medije, to je da je umro čovjek drvo. Jeste pratili to? Da, umro je čovjek drvo, ali srećom nije bio naše gore liste. Tako da... Mlad čovjek bio, nije imao ni 50 godova, majke mi. Kažu, samo se oborio oko klada. Kremacija dragog pokojnika obavljaće se sukcesivno tokom grejne sezone u njegovoj zemlji. Okej. Mimi Oro jurila Stivena Sigala za seks. Verovatno zato što je čula da je majstor aikida. Beogradski lekari su izvadili pacijentu mobilni telefon iz stomaka. Sad je telefon ponovo dostupan. Još jedan naslov. Probajte vaginalni kung fu. To je nemoguće. Kung fu nije za p***ce. Izvinjam se, zbog nunca je trebalo da kažem vulvice, oprostite molim vas. Vreme je za fun facts. Još jedan naslov u novinama. Da li postoji bojazan da će izbjeglice ostati u Srbiji? Postoji bojazan, ali kod izbjeglice. I vjerojatno su u fazonu. Okej, nismo baš toliko očajni. Bradley Cooper ostavio Irinu Šajk zbog mame. Zamislite kakva mu je tek mama. Naoružen je Austrijanac pokušao da uđe u Srbiju. 100 godina im je trebalo da ponovo skupe hrabrost. Došli da sahrane ženu pa se šokirali jer je u grobu već bila sahranjena druga osoba. A to je nešto slično kao dvojnik za telefon. Bila je grobnica dvosed, pa... Jedan indijski glumac je u komi jer je tokom snimanja scena vešanja pošla naopako. On je jedini glumac koji je i dobio ulogu i izvisio.
Vreme je za horoskop. Horoskop. Bik. Posao. Nažalost, izgleda da postoji ograničen broj ponavljanja rečenice. Genijalno. Kako ste pametni, šefe. Pre nego što to postane sumnjivo. Zdravlje. Problemi sa varenjem. Promenite dilera. Ljubav. Uprkos svemu što ste videli u pornićima, vaš seksualni život je nikakav, iako ste vodoinstalater. Rak. Posao. Niko živ vam ne dolazi u firmu, otkako ste otvorili pogrebno preduzeće. Zdravlje. Ne slušajte svoj unutrašnji glas, posetite psihijatra. Ljubav. Trebalo bi da partnerki posvetite više pažnje. Prošli put je uspela da se odveže i pobegne iz podruma. Jeste bik u horoskopu? Vaga, i ti si vaga kao ja. Pa da, ti jasno, nešto par dana sam. Kad veša, kako, 14, 15? 21. ja 22. jedan dan samo. A kolika razlika, čuješ? Nevjerojatno, da. Kate Winslet smatra da Leonardo DiCaprio ipak nije trebalo da se udavi na kraju filma Titanic. Sad mu kažeš, posle 20 godina. Jedan američki avion morao je prinudno da sleti jer su se stjordese potukle. Tuča se desila u delu aviona predviđenom za izlaz putnika. One su bile okrenute jedna ka drugoj i jedna od njih je bio pocepan rebra. Pratile su svetlosnu traku na podu. Najbolji svetski kuvar izvršio sam u ubistvo. Jeste čuli to? Da, tuga. Nisu mu tekli med i mleko još od kako mu je neko zapržio čorbu pa mu je prekipilo na kraju. Skočile penzije, bravo, dajte jedan aplauz. Penzioneri će dobiti 290 dinara više. Da, to je dobra vest, da. Samo sad kad bude krenulo bahaćenje, daj pola kila jabuka, ne jedno, mamo ti. Nemo da divljate mnogo. Umereno samo. Samo umereno. Keba dokazao da prati trendove tako što je istetovirao obrve. Sad mu bukvalno na čelu piše da prati trendove. Seks skandal u srpskom zatvoru. Inspekcija uhvatila upravnika u vrlo neprijatnoj situaciji. Ili u do tog momenta izuzetno prijatnoj situaciji. Nek zovu svi. Sve koje plaćamo nek zovu. Svi odreda. Dobar dan, želim. O, brat. Kako stojimo? Kakva je situacija? Odlično. Odlično. Što kažu, mladi vrh stojimo. Zovu ovi sigurni glasovi. Zovu naši, svi naši. Te pozdravljaju, narod. Možda svaki stoti da nešto, da nešto ima neku kritiku. Jesi ovima našima što zovu obezbedio sendviće? Sve smo uradili. Ajmo mi da se odmorimo. I šta kaže narod, dobro na moj napaćeni? Šta kaže, da me pozdravljaju? Pozdravljaju. Kaže, miruj Marinko, mi smo uz tebe. Ajmo, vidi kako je lep dan. Da. Ajmo malo napolje. A? Prošetaj, braća ko nekada. A? Ajde ko nekad šta kažu kad su već ovdje. Neka, pa da ja čujem svoje muče. Pa nema, nema veze. Pa plaćamo ljude, pa nije za tebe da radiš toliko. Pa kreni neki broj. Poziv, bilo koji. 0, 2, 3, 0. Šta je to, Kikinda? Kikinda, šta je? Stavi na interfon. Halo. Halo, dobar dan, ministar Marinko Magla ovde, kako ste Banaćani moji dobri? Zovem u ovoj akciji Magla svuda, Magla oko nas iz izbornog štaba za siguran glas. Magla? Pa zatvorio si fabriku kod nas, pa izeš mi k***a govno jedno pokvareno. Seljačina. A to sam ti rekao, svaki stoti je možda uprotiv nas. To je neki iz državne, znaš kakvi se oni dobi, nije radio ništa ceo život. Razumeš? Ajde, ajmo napolje. Pa daj, evo ba. Lep je, da, ajmo napolje da se prošetamo, pored Save. Ima ću ja posebno zapržiti. Ajmo pored Save da se prošetamo. Okreni 011, Beograd je moj. Ne, pa što se mu plaća? Tu se bitka dobija, okreni 011. Nasumično, lupi neki broj bilo koji. Ovo je, ovo sigurno u Beogradu, sigurno si, ovo je sigurno, siguran glas. Dobar dan, daj upali interfon. Zove mi štaba Marinka Magle, izbornog štaba Magla svuda Magla oko nas. Pitamo za siguran glas. Siguran glas? Za tog se ne obere, a?
Pa da ovo neka država, ja odmah da vam kažem, ja ga znam, on je bio predsednik mesne zajednice. Alo, Dado! Dado, jesi to ti? Prepoznao sam te, Dado! Naći ću te kod konja, zavrnut ću ti glavu i šiju u Francuskoj ulici u književnika. Pa nema, pa to... Što se ti, ja te kažem, svaki stoti, sad si slučajno dvojicu, misli... Ne da krug dvojke, ja da dođem na vlast. Pa oni su ljubomorni, brac, oni su ljubomorni na tebe. Samo zato što sam ja iz Zlatarića. Pa i to, pa šta oni... U centru Beograda na Crvenom krstu za 3 godine ja sam stan uzao sa 4 metra plafona, 12,5 soba, a oni čitav život potak smajkanj. 3 godine. Ajmo da se prošetam pored Save, malo da nahranimo labudove. Malo, a? Imam ja suvog hleba. Šumadiju zovi. Imam suvog hleba, da? Zovi Šumadiju na izvor po vodu. Zovi. Da se napijemo izvora sa izvorske vode iz srca Šumadije. Kragujevac. Zovi. Bez veze, udari neki broj, bez veze. Tamo su ti dosta... Interfon. Šta je dosta? Obrazovani, školovani. To je moja ciljna grupa, druže. Halo? Obrazovani. Halo? Dragice, sačekaj. Možda je Beograd, druže. Jeste, zovemo iz srca Beograda. Štap Marinka, Magle. Šta? Kažite mi, jeste vi vrlo visoko obrazovano, vrlo obrazovani čovjek? Pa ja sam vredi plomu svima prikazao, bro. Čemu se radi? Pa iz izbornog štaba, Magla svuda, Magla oko... Za siguran glas zovem. Ma jesi to ti, Marinko, majke ti. Ma nemoj, bre, da dođem u Beograd sad, te vratim ono tvoje selo. Kako se zove ono selo? Zlatarić, jel? Iz Zlatarića, pored. Pa nisi normalno, bre, ceo dan pečem rakiju. Glavu sam ispak ovde, bre. Ne mogu da se odmorim od vas. Idem sutra za Hrvatsku. Treba da se ljubim 3 puta, mislim. Znaš što to liči? Državni posao ranim danima 18.55 na radio televiziji Vojvodine. Gradonačelnik Siniša Mali najavljuje da će Beograd dobiti novih 50 autobusa. Ako bude neki zglobni, može se zove Suzana Mančić. Ministar Selaković pozvao privrednike da koriste medijaciju. Prvi ga je poslušao Zoran Babić. Sulejman Ugljanin na izborima traži autonomiju, a ne pare kao ostali. Siniša Mali, ne podnosim ostavku. Ja, brate, ni ja ne podnosim cimet u kafi. Katastrofa. Ivica Dačić je izjavio da SPS neće menjati svoje partnere. Ana Bekuta možda odahne sad. Toma Nikolić ne ide u Zagreb zbog stepinca. Mora da su neki pokretni stepinci. Premijer Srbije Aleksandar Vučić imao je zapaženo gostovanje u Ćirilici. Publika je bila nikad bolja. Dozvolit ćete mi malo da se našalim.